Poštovani gledalci, veliki pozdrav iz sportske hale Tikvara, koja se nalazi u Bačkoj Topoli. Čeka nas peti po redu događaj najbrže rastuće regionalne MMA promocije. U pitanju je naravno Armada. Pratit ćemo večeras sedam sjajnih borbi, 14 sjajnih boraca, odnosno moram da kažem, imamo i po prvi put priliku da gledamo devojke što se tiče ove organizacije, a red je da vam predstavim večeras mog stručnog konsultanta, takođe borac, ali sad sa ove strane žice, neće biti u kavicu kao što se navikli što se Armade tiče, sa mnom večeras Dragutin Jedić. Dragutine, dobro večer. Dobro večer Petre, pozdrav tebi i svim gledateljima Arena Fight kanala. Nekako se to namislilo da super teška bude sa mnom večera, s obzirom da je glavna borba večeri upravo u teškoj kategoriji. To je kategorija 93 kg. Pratit ćemo meč između Jovana Lekije i Lada Neferanovića. Eto, to je 7 borba po redu, pratit ćemo pre toga 6. A pre nego što počnemo, ja bih dao reč našem zvaničnom spikeru Urošu, koji je tu spreman. Evo i da najavi polako sve borce, vidit ćete, spremna je jedna spektakularna najava zaista za sve borce koji se večeras bore u hali Tikvara. Uroše, izvoli. Večeras ćemo u Bačkoj Palanci ispisati novo poglavlje MMA i sporta. Na prvom mestu želimo da se posebno zahvalimo opštini Bačka Palanka na profesionalnosti i pomoći pri organizaciji ovog internacionalnog spektakla. Velika zahvalnost za najjaču balkansku sportsku medijsku kuću Arena Channels Group i Arena Fight kanal koji su i večera sa nama, a pruženi nam podršku od samog početka. Veliki pozdrav i za gledalce u direktnom TV prenosu. Molim vas da pozdravite Sever Trans, Top 10, Ogistra Suplemente i Basic Supplements.
Čekamo da se i borci pripreme i sada ćete vidjeti jednu zaista spektakularnu najavu koju Armada, cijela organizacija naravno, pripremila po uzoru na najveće svetske organizacije. Eto, moram vas izvinim i gledalcima i svima prisutnima, ali to je, zato mi stručni konsultant da mi ispravi kada pogrešim. Ja sam rekao Bačka Topola, tako, a ne Bačka Palanka. Mi se nalazimo u Bačkoj Palanci. Tako je, tako je. Tako, da pojasnimo. Evo, počinjemo sa srednjom kategorijom, to moramo da kažemo. Imaćemo čak tri meča u srednjoj kategoriji za danas, to je interesantno. Tri meča u kategoriji do 84 kg. Prvi će se pojaviti debitant Milan Kukalj. Ovo je njegov prvi profesionalni meč protiv Luke Lakića. Tako da, eto, počinjemo sa tim manjim iskustvenim što se meča tiče, naravno, borcima, ali svakako dosta iskustvenim što se borbačkih sporta tiče i generalno treninga u sali i dosta određenih sparinga u prethodnom kartu. Tako je, tako je. Koliko sam video za Milana Kukalja, radi se o momku koji je kickbokser. Ovo je njegov profi MMA debi. E sad vidjet ćemo da li će uspjeti da te svoje veštine u stand-upu prevede dobro i u kavez.
A s druge strane je Luka Lakić, domaći borac iz Bačke Palanke, predstavlja Shogun tim Bačka Palanka. Njegov trener je Dalibor Karan. Stvarno, momak je kompletan, dosta borac. Nastupuje pred domaćom publikom na SBC-u, gdje je izgubio od velike nade domaće scene, ovoga, kako se zove, čini mi se, Nemanja Dojčinović iz Sekutora Smederevo, tako da evo, ima šansu da ispere gora kuku s ustima. Vrhunskih MMA borbi. Sve će trajati 3 runde po 5 minuta i odvijat će se po Unified MMA pravilima. A došao je trenutak koji smo svi sa velikim nestrpljenjem čekali. Na redu je prva borba večerašnjeg spektakla. Ova borba održat će se u middleweight kategoriji do 84 kg. U plavom uglu, Milan Kukalj! Odnosno srednja kategorija, kategorija do 84 kg, Milan Kukalj, lepo sam rekao, a pomešao sam sa nešto poznatim prezimenom Kukalj, naravno. Sada, Milan Kukalj, kažemo, neiskusan što se profi mečeva tiču MMA, znamo da dolazi iz kickboksa, imamo solidnu karijeru, tako da sam moment ulaska, ajde sad je među konopce, nego u oktagon mu nije stran ulazak na borilište, nema tu tremoć, da kažem, u tom smislu, što je zaista presudno nekad. Sada ga baš posmatram, deluje momak da je dosta smiren i motivisan, nadamo se da će pružiti dobar nastup večeras. To svakako generalno očekamo, svih sedam borbi da budu dosta uzbudljive, tu odmah pored nas je i plavi ugao, tu je njegov tim. Da, kad smo kod toga, eto, pohvalio bih opet Armadu i zaista nije slučajnost da su hale uvek pune. Evo, možemo da prenesemo i utiske našim gledalacima kraj malih ekrana. Dakle, hala u Bačkoj Palanci Tikvara je puna do posljednjeg mesta. I mislim da je upravo to uparivanje, pošteno uparivanje boraca, nešto što publika prepoznaje i što podržava u velikoj meri. U crvenom uglu, Luka Lakić! Crveni ugao, Luka Lakić, mislim da najbolje možda da ga predstavi njegov klubski kolega, tako da ga izvoli. Pa zapravo nismo baš klubske kolege, ali momak je često dolazio na sparing i na treninge kod nas u klub iz Bačke Palanke. Dakle, momak, domaći momak iz Bačke Palanke, predstavlja Shogun tim Bačka Palanka. Njegov trener je Dalibor Karan. Potencijal je Luka, hrabar momak, potpuan je dosta i u stand-upu i u rvanju, u parteru. Tako da, mislim, što se tiče MMA borbe, da je kompletniji od njegovog protivnika. Ali nikad ne znate, kad uđete u kavez, jedan udarac može menjati sve. Tako da, eto, sa nestrpljenjem iščekujemo ovu borbu. Upravo to, kažemo, eto, Kukalj dolazi iz kickboksa, pa vam ozad prirodno da pomislimo da je partner na slabije strane, ali evo, i ti kad si počinje, da bi partner bio dosta jača strana, pa si unapredio stand-up, tako da sve možemo očekivati MMA. Danas se razvija preprosto i borci mnogo brzo napreduju u sve bolje kampove koje imaju kod nas, bolje klubove i bolje trenere. Pa evo i na najvećim pozornicama imamo prisutan, da kažem, taj manifest da se borci iz kickboksa poput Izraela Adesanje, Aleksa Pereire jako dobro pokazali. Našeg Rakića, ne znamo Rakića, zaboravimo. Naravno, da su jako dobro pokazali i u MMA kavezu. Da, Pereire je bio i Adesanje, eto, posljednji taj ono pravi kickboks, da kažemo, u UFC-u. Da se sve više vidimo, nekako dominira, ali taj dagestanski stil, dobro što moramo da kažemo, ali drži dalje, taj stand-up na nogama, tako da kažemo. To su kickboksa tiče, da malo smo odustali, da se vratimo. Kukalj, Lakić. Lakić imao jedan prošli meč do sada, jedan poraz, ali tek je na početku karijere, naravno. Tako je, taj sam meč uživo ispratio, radio pred domaćom publikom u Bačkoj Palanci protiv Nemanje Dojčinovića. Taj momak Dojčinović na mene ostavio zaista dobar utisak. Nije imao lak zadatak tada Luka, tako da, evo, ovo mu je sada prilika da ispere, kao što sam već rekao, gora kuku s ustima. Evo ga sada prepoznaje, naravno, domaća publika svog borca. U glavnom uglu, dolazi Zlanavrza, Srbija, predstavlja klub otpisani. Visok, 1,88 m, težak, 84 kg. Ovo mu je profesionalni MMA debi. Dame i gospodo, Milan Kukalj! U crvenom uglu, dolazi iz Bačke Palanke, Srbija, predstavlja MMA tim Shogun, visok, 1,83 m, težak,
84,1 kg. Profi skor, bez pobjede, jedan poraz. Dame i gospodo, Luka Lakić! Sudija u kavezu, Nikola Čuljat. Najava iz jednog i iz drugog upravo prošla. Čekamo debitanski nastup Milana Kukalja. Jedan i drugi zapravo, to moramo da kažem, jure svoju prvu profesionalnu pobedu, tako da dosta motivisan ulazi jedan i drugi meč. Tako je, naročito čini mi se Luka, jer nastupa opet pred domaćom publikom, to je motiv više. To svakako. Sudija ima i, kao što čujete, mikrofon sa sobom, opet dovoljno govori organizaciji Armada, odmah sad imamo ulazak u noge. Da, Luka radi pametan posao, zna da je Milan opasan u stand-upu i gledaju da prevede borbu parter što pre i u tome je uspeo. Tu pored nas je plavi ugao. Tako je. Tim otpisani, tako da možemo da čujemo savete za... Tako je. Kukalja. Luka ovdje treba da bude oprezan, triangla da se pazi. Lepi udarac u parteru. U ovoj situaciji po Milana bi bilo najbolje da otvori gard, jel? I da beži kukovima do žice i da traži da ustane gore. Pokušava da vuče sada skroz u gard protivnika. Da, to u današnjem MMA-u je manje popularno nego ranije, jer... Kažem opet, većina boraca je potkovana dobro u svim segmentima borenja, pa je dosta teže završiti protivnika sa leđa, mada nije da se ne dešava, ali mnogo je teže nego ranije. Jer imali ste ranije sukobe, kao što i sam znaš, izrazitih parteraša protiv izrazitih udarača, a danas manje više svi rade sve. Svi rade sve, tako upravo, to smo pričali na početku, kako su se pojavljivali jedan i drugi, da eto, rekli smo, Milan... Možemo reći dobro u stand-upu, pogotovo što dolazi iz kickboksa, ali nema pravila, vidim i on se dobro snalazi u parteru sada. Da, da. Ali mislim sa zatvorenim gardom da samo prima štetu, iskreno da teško može navoditi Luki u ovoj situaciji. Sada kreće Laktovim ovde Lakić. Da. Jer kad vam je gard zatvoren, kao što vidite kod Milana, dosta vam je limitiran pokret u parteru. Dakle, da bi napravio nešto, mora da otvori gard i da menja kukove, ili da traži neku završnicu, ili da traži ustajanje. Ovako će samo primati štetu, čini mi se, i za sada gubi ovu rundu. A prolazi polako već, ja vidim, 2 minuta prve runde. I napravio sebi dobro poziciju, koja to sklapa često taj body lock. Kukalj Lakić pronalazi prostor da udara, pogotovo on desno, ponovo vidimo te udrce, a vidimo kako Povetica vrši pritisak na vrat protivnika. I tako mu dodatno težava situaciju. To sklapanje, odnosno zatvaranje garda, mi nekako ukazuje na to da se Milan ne osjeća ugodno u parteru, jel? I nekako panično mi izgleda dosta. Mislim da bi za njega najbolje bilo da otvori gard i da proba neko ustajanje. Za sada Luka dobro kontroliše borca na podu. Radi dovoljno, kako sudija ne bi ustao, jel? I nanosi štetu. Tanto se podiže gore. Vidite, pokušaj giljotine bio sa zatvorenim nogama, to je jako teško da se izvede. Nema ti dovoljno dobar ugao, jednostavno. Vidite i plavi ugao tim Milana Kukalja. Oni su ugao bukvalno pored nas. Preko puta naravno crveni ugao. Da. Manje više... Luka radi dobar posao. Da, isto vreme gledamo... Sve vreme gledamo istu borbu, odmah je pojurio to rušenje, uspešno prvo rušenje i evo ga sada. Da. Aktivan je konstantno Luka Lakić. Jeste. 90 sekundi do kraja prve runde. E sad, pitanje je naravno i kad Milan ustane, u kakvom će stanju biti ako ustane, jel? Ovdje sad otvornom šakom čini mi se držao Lakić Kukalja. Da, da. Mislim, tu postoji opasnost da uđe, ne daj Bože, prsti u oči i da napre problem. Vidite, ovo isto što radi Luka, to je dobra taktika, jer njegovom pesnicom zatvara disanje Milanu i time mu otežava još boravak na zemlji. Koji je već dovoljno ovih 4 minuta fatalan, vidimo, dosta udaraca je pretrpeo Milan Kukalj u parteru. Da,
opet kažem, evidentno je da ovako gubi meč. Trebao bi nešto da pokuša da uradi po pitanju ustajanja. Jer definitivno za sada Luk ima prednost u parteru. I lepo kombinuje Luka Školski, telo, telo, glava. I vidimo, vidite sada, i vidimo da ta kombinacija prolazi. Kad Milan otvori ruku, kad spusti ruku dole, on plasira udarac u glavu i to konstantno ponavlja. I za sada... Konstantno, on desno, da, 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 dosta precizan. Vidite. Još 20 sekundi do kraja ove runde. Definitivno dobra runda za Luku, a loša za Milana. Pokušavam sada laktovima. Umeju da budu neugodni, ali nema dobar ugao i nema dovoljno dobar zamah da bi napravio veću štetu Luki. To je to. Čuli smo sirenu, završena je i prva runda. Da, kraj prve runde i čista dominacija Luke Lakića od početka do kraja runde. Držao je svog protivnika u parteru, nanosio štetu, radio dovoljno. Tako da, čista runda i mislim da mu se i kazalo koji je recept za nastavak ove borbe. Vidit ćemo verovatno sad i highlightse. Odlično rušenje odmah kako je krenuo, rušio noge. Da. Mi smo počeli priču, on je već uletio u noge. Prvih par sekundi. Odlično rušenje, ali vidit ćemo sad odmah, da. Da, posle desne ruke. Desne gore i tako je, tako. Double leg i... Klasičan double leg. Nekako loše je Milan postavio odbranu, sam je pao. Nije ni pokušao da sproluje ovaj pokušaj rušenje. Moguće da ga iznenadio odmah tim naletom. Da, da, nije očekivao. Luka Lakić i... Nema šta, nakon toga 4,5 minuta bukvalno vidimo dominaciju u parteru. Da je šteta bila veća, mislim nisam sudio, ali možda i čak i 10-8 runda. Ali opet 10-9 čisto sigurno. Čekamo početak druge runde. A da vidimo, iscrpljen malo i Luka, to se vidi, mora sam da ga prepriši, to je protokol jednostavno, iako će se on za 15 sekundi već izdvojiti ponovo, naravno, ali dakle je protokol. Vidite. Odmah finta sada. Ponovo isto, isti početak kao ta prethodna runda. Dizanje i sjajno rušenje. Odlično rušenje Luke Lakića. Prepoznala to i domaće publike. E, sada drugačija situacija. Sada vidimo side control ovde. Ovo je, recimo, situacija iz koje donji borac može lakše da ustane kad je u gardu, ali opet je rizičnija, zato što Luka može da pređe u mount i da, evo, upravo je to uradio. Full mount. Milan ovde drži giljotinu od koje sigurno nema ništa, jer kad je neko u mountu, nećete ga hvatiti u giljotinu. Evo ga, sada full mount pozicija. Luka treba dobru bazu da uspostavi i da počne da zadaje udarac. Pomine, telo, glava, ponovo kao u prvoj rundi. Evo i Marn, triangle ovde, Luka. Samo treba pređe s obe noge sa strane. Ipak se brani Milan. Ovo, dobri udarac sada Luke. Milan ovde treba da ide u most, da traži kornjaču i ustajanje, jer ovde je baš pogubno za njega, ja mislim. Pogotovo što rade i laktovi. Tako je, tako je. Razni udarci zaista. Sviđa mi se kod Luke, ne zaleće se, iako je u dobroj poziciji. Smireno dosta radi ovaj ground and pound. Čeka da izmori Milana, verovatno i kad prepozna situaciju da je Milan dovoljno umoran, da može da počne. Vidite, ova sva cimanja su veliko umaranje. Ali ozbiljno je pogodio sada desnim laktom Lakić. Luka se trenutno nalazi na kukovima Milana i odatle Milan i može da eksplodira. Da sam u uglu Luke, savjeto bih ga da ode malo gore, jel, na grudi da mu sedne i tu je amplituda Milanovog pokreta mnogo manja. I mnogo je manji rizik, tako i mnogo je manji rizik da ga zbaci iz ove pozicije. Upravo to. Ukoliko je eksplozivan borac dole, a sigurno jeste, ovde recimo može dosta dobro da eksplodira. Ali opet nekako Milan se ne snalazi u ovoj situaciji. Ima čak i zatvorenu ruku, sad bi trebao da eksplodira u most i da traži ustajanje, ali vidimo da ne pokušava. Pokušava sada da se podigne, stiže podrška za njega, ali evo ga, pridigao se sada, kreće da radi ground and pound. Odličan, odličan ground and pound. Dobar nalet Luke Lakića. Tako je, ali Kukalj isto ovde pokazuje srce. Nije odustao, vraćao iz donje pozicije. Evo ga, sada pokušava da se okrene, ali... Da, da, ide taj most sa strane. Most zapravo treba da ide dijagonalno, jel? Jer tada je amplituda pokreta najveća i tada je najlakše izbaciti borca koji je na vama iz balansa. Ovo dobar lakat sada Luke. Vidite, nekako panično reaguje dosta Milan u parteru.
Mislim da je samo pitanje vremena kada će Luka početi opet s agresivnim grabne poundom. Ova situacija je kada donji borac ima zarobljenu ruku borca koji je u mountu je dosta dobra i povoljna za pokušaj ustajanja, ali vidimo da Milan to ne prepoznaje. Pitanje je koliko snage ima u tom trenutku da... Da eksplodira, da? Da. Istrošen je dosta već. Nije lako, evo, Luka je na njemu, da kažemo, 5 minuta, evo sad 3 minuta. Dakle, 8 minuta je čovjek na njemu. Dobri. Sad, ultramo ga je sada, čini mi se, treba i Luka da nastavi. Čini mi se da se za trenutak pogled Milanov izgubio. Evo sad i levi lakat. Uspio i ovo nekako da iskontroliše, da Kukljeda ostane u borbi. Svaka čast na borbenost, nema šta. Pogotovo što je cijelu, maltene drugu runiju. U ovoj poziciji Luka Lakić radi konstantno u mountu. Evo ga sada zaravljeno na levo ruke kreće, ovo je zaista blizu kraja. Da, nada. Uspio i ovo iskontroliše nekako. Sad je dobar lakat bio. Po izrazu lica Milana rekao bih da ovaj lakat dobro prošao. Vidjet ćemo da li je napravio neku posikotinu. Sad su dobri laktovi Luke. 40 sekundi do kraja druge runde. Da, da. Dosta naporna runda, naravno za Kukolja, ali verujem da je naporna i za Lakića. I on konstantno radi. Tako je, sigurno. Ponovo se pridiže. Dobri laktovi Luke. Sada odlično udara levom, ali opet uspio da ga iskontroliše. Svaka čast, da, brani se. Brani se Kukolj, stvarno je borac. Ali nedostaje to znanje u parteru. Posljednjih 10 sekundi. Opet odlična runda za Luku. Čisto 2-0 u rundama. Mislim da će plan njegov biti i u trećoj rundi da ruši protivnika. Vidimo Milana kako prilazi u uglu, vidimo da je dosta umoran. I dosta štete pretrpio, vidi se milica, vidite iz ovog ugla ozbiljni podbili. To su oni laktovi. Da, to je od onih laktova, a mladi od onih levih krošeja, moramo da kažem, isto par čistih udaraca bilo i tu. Luke Lakića, još bolje runa za Lakića, definitivno bio u mountu. Da. Milan sad treba da krene na sve ili ništa, vidite, on jako zamanjuje tim krošejima, onako bez pripreme. A to je dobra situacija, ovdje se čak držaju za žicu, a to je dobra situacija da se uleti u double leg. Jer vi kad ste, da kažemo, u sve snage kada zamanete, vaše tijelo je dosta u disbalansu. I to je pravi tajming da se uleti u double leg, ruši. I tad je zapravo i najlakše srušiti čoveka. Dakle, dobar tajming. A to Lakić pokazao definitivno u prvoj i drugoj, na otvaranju u prvi i drugi runde. Oba puta je jako lepo ušao u rušenje s dobrim tajmingom i dosta lako je finiširao oba ta ruša. I pametno radi, ne troši se, imao je priliku za jedan triangle, u jednom trenutku nije htio da pokušava, pošto poto shvatio da može da prebaci nogu i da pređe u full mount, to je uradio. Napomenuo bih i to da je mnogo teže završiti čoveka kad je znojav, jel? Kao što sad oni u trećoj runi kliza, da. Gledam sad ovdje, ozbiljni podevi na licu Milana. Mila mora sad da krene na svi ili ništa, vidimo ovdje krenuo se povlači nazad, evo odlična situacija za Luku da mu leti u double leg. Vidite, da. I ponovo idemo rušenje, mada uspeo ovo nekako da skidio. Dobro izbacio Kukove, bravo. I krenuo na giljotinu, čini mi se bio. Tako je. Sada leteće koleno, ali nekako najavljeno. Atraktivan pokušaj. Luka ne bi trebao da se tuče sa Milanom. Ponovo ulozi noge. Tako je, ovo je ono što treba Luka traži, borba u žicu, sad odlično koleno. Ima ovdje single leg, čak rušenje misle će pasti, da. Da. Umoran je dosta Milan i nije to možda bilo idealno upakovan single leg, ali od umora je jednostavno Milan se srušio. Ponovo se vidimo, zaključujemo noge u potpunosti. Ovo je, ajde kažemo, specijal kad dagestanski borac da triangluju noge, jel? Znamo Habib šta radi. Habibov otac to implementirao i nekako izvučete noge protivniku onda. Tako, jako je teško da ide ustati, mislim... Glavno je da te noge držite dosta čvrsto, dakle da balans pravite nogama, ne rukama. Mnogo je lakše čovjeka zadržati nogama nego rukama. A dagestanci su u tome, da kažemo, specijalci. Eksperti, tako je. Da, Mila ne može odavde, on mora bukvalno da izvlači nogu i da beži kukom do žica, traži ustajanje. Jer odavde će samo primati štetu i bit će ovo duga noć za njega. Da, još 3,5 minuta paklene borbe definitivno.
Mada smo ove runde gledali najviše stand-upa nego smo gledali i u prvoj i drugoj rundi. Ne to malo što smo videli iz stand-upa, Milan je zaista pokazao da ima dobru bazu, jel? Dolazi iz kickboksa, tako je, da? Tako je. Ali za, da kažemo, MMA borbe je potrebno biti kompletan i raditi sve. Neuri nigde, Vlakić svestan ima prednost iz prve dve runde. Tako je, verovatno je namirisao da je njegov protivnik isto umoran i ne žuri. Radi dovoljno da ih sudija ne bi podigao gore, ne rizikuje i čisto dobije ovu borbu. Upravo to. Tri rušenja iz pet pokušaja. To je... I procenat rušenja da odlično. Tako je, tako je. Levi kroši sada. Ponovo se podiže, kreće sad Dragan Pavlović, ali tu reaguje, tada reaguje, da, kad je ugrožen, tada reaguje. Da, ima definitivno srce borac i Milan, to mi se sviđa kod njega. Verujte, nije ni malo lako kad neko na vama tri runde, a on čovjek ne odustaje i dalje. Ovde čini mi se opomenu za Lakića da ne ide glavom. Da. Evo zanimljivo, u Bačkoj Palanci podrška za Milana, iako je Luka domaći borac. Dosta navijača, dosta iz Lazarevca da se dolazi Milan Kukalj. Čujemo, ima podršku Kukalj ozbiljnu. Tako je, tako je. Luka je opet u mountu. Donekle, ako mogu da kažem, povoljnija pozicija za Milana, jer nije pritrenuo onakvu žicu da može da izađe na bok, ali pitanje je koliko može iz sada ove situacije, s obzirom da je ponovo u full mountu. Ali opet je na Kukalj, čini mi se Lakić. Tako je, tako je. Po meni treba bi da ode malo visočije, jer, kažem, opet ode amplituda pokreta dosta velika. I kad je neko ekskluzivan jak, može, mislim, da vam napravi problem i čak da vas zbaci sa sebe. Nekih minut i po do kraja treće runde. Da, Luka radi odličan posao, nema šta. Izgleda da su njegov tim i njegov trener pripremili dobru taktiku za ovaj meč večeras. Ići na rušenje, što je manje više, iskreno da kažem, bilo je očekivano. Pa da, ja sam to očekivao, naravno. Kickboksera, da. Bilo bi glupo, mislim, ulaziti u razmenu sa nekim čovekom koji dolazi iz kickboksa, jel, i davati mu šansu. Naravno, tukaj je neko eksplozivan kao Milan. Lepi udarci Luke. Još minut do kraja. Luka samo da bude dovoljno aktivan i ima čistu pobedu. Prosim minu teče, tako je, nema šta. Neće može i da zadrže ovakvu poziciju, čisto da malo radi i sudija ne bi podigao gore. Tako je, tako je. Rizikuje Lakić u stand-upu. Ali odlična borba. Svakako iskustvo za Kukalja jeste da je prva profesionalna borba, ali veliko iskustvo za njega. Jeste i stvarno mislim da ako mislite se bavi ozbiljno ovim sportom, da kažem, trebaju dosta poradi na... Ali Bože moj, svi smo tu da učimo, jel? Normalno, niko nije... Došao, naučen, ovo je ipak njegov prvi meč. Pokazuje ono najbitnije, to je srce, jel? A sa tim je onda mnogo lakše raditi. Tako je, tako je. Kada neko ima srce. A ovde vidimo zavidnu tehniku. I telo, glava, vidite. Da, da, da. 10 sekundi, poslednjih. Da, ovo je čista Lukina pobjeda. Ej, ovo je baš bilo nesportski, da, da, da. To je bilo malo nesportski, ali ne opravdavam, ali eto, morate razumeti, ipak je u žaru borbe. E, vidimo sada. Pozdrav na kraju, naravno. Ipak je to adrenalin, domaća publika. Nije Luki za zameriti. Mladi momak i nadam se da će svoje ponašanje u perspektivi malo ovaj popraviti. Ali sve to ide na stranu. Da kažem i to da je Luka pružio odličan performans večeras. Ostvario je sigurnu pobedu pred domaćom publikom. I to je nešto najbitnije za njega, jel? Milanu isto čestitamo, pružio je dobar otpor, do duše nije se najbolje snašao u parteru, ali opet nije odustao. Vidimo dosta ovde dosta pretrpljene štete, tako dosta je. Dosta podliva na Milanu Kukalju. Čekamo sada zvanje podloženje pobjednika, zadovoljan naravno svojim nastupom Luka Lakić. Vidimo uz njegovog trenera, u uglu su mu stajali njegove klupske kolege iz Šoguna, Milan Bodonji i Nebojša Mršić. Dobar nastup za Luku i mislim da njegov trener, njegov klub mogu da budu zadovoljni. Sačekat ćemo proglašenje, imat ćemo posle hajnice, prepostavljam.
sabiraju sve bodovne liste pod sudijama, da ovde ne bi trebalo da bude nikakve dileme. Sad samo pitanje koji je rezultat, da li je neka ruda bodovna sa 10-8 ili su sve sa 10-9? Evo je lepo videti sportsko ponašanje, tako je. Ovo je najbitnije, zbog ovoga smo na kraju krajeva svi tu, jel? Ovo je pravi primjer i omladini i svim ovim ljudima koji su došli da nas podrže. I to publika u Tikvir prepoznaje, naravno. Prepoznaje, da, aplauzom velikim. I svaka čast novim momcima na prikazanoj borbi. Svaka čast, svaka čast. Ostavili srce jedan i drugi. Određene tri runde. Veliko je ovo iskustvo. Koliko kod, sad verovatno Milan ovo bilo teško, ali ovo je jako veliko iskustvo za njega. Iskusiti u prvom svom meču tri runde, to je nešto i ne odustati i ne biti završen. Svaka čast. Jednoglasnom sudijskom odlukom pobednik Luka Lakić! Luka Lakić jednoglasnom sudijskom odlukom dolazi do pobede. Možemo da kažemo očekivano, stvarno sjajnu borbu prikazao. Ono što je bitno napomenuti, verovatno, taktiku koju je njegov klub pripremio je sproveo savršeno delo i to je to. Upravo tako, išli su na ta rušenja. Išli su na sigurno. Čućemo prepostavljam i izjavu Luke Lakića. Lakić je Petar. Čestit je naravno prvi, drugi profesionalni meč, prva pobjeda. Tako je, za njega veliko veče, za njega definitivno. Luka je jako srčan momak, ima potencijala, fizički dosta snažan. I stvarno mislim, uz ozbiljan trening i uz ozbiljan pristup radu, da može da napravi fine i zavidne rezultate. Pogotovo što je jako mlad momak, ne znam sam sigurno, nemojte me držati za reč, ali on je momak do 20 godina, recimo. Čujemo i reči podrške, naravno, i hvale za Milana Kukalja i Vimu, to nam čestitamo na prikazanoj borbi. Tako je. Pobjede će doći kad tad, to je sigurno ako nastavi ovako srčano. A da čujemo mi pobjednika, Luku Lakića. Tri runde, utisci. Utisci. Želeo bih da se zahvalim protivniku, publici što je došlo u ovako velikom broju, da se vidimo i sledeće godine, da se zahvalim mom MMA timu Shogun i Family Fight timu kom sam se spremao. Šta da kažemo se? Hvala puno na podršci, na mojoj rodbini, na porodici, na familiji. Vidimo se sledeće godine sa još jednom pobedom. Dame i gospodo, Luka Lakić! Čuli smo eto i pobednika Luku Lakića, nadam se da se vidi sledeće godine i sa domaćim publikom. Mislim da će se verovatno s njima u gradu, naravno, ali ovako između žice, rožicu. Gledamo highlights i gledamo najinteresantnije momente iz prve borbe. Prva borba je bila zaista spektakularna. Najava za sve ovo što nas čeka kasnije. Tako je. Također ćemo brzati posle još jedan duel u srednjoj kategoriji. Daniel Jaganjec protiv Liviju Bakalova. A ovde vidimo je podignuta ruka Luke Lakića, prva profesionalna pobjeda u svom drugom profesionalnom meču. Najavljena je druga borba večerašnjeg spektakla. Ova borba održat će se u middleweight kategoriji do 84 kg. U plavom uglu, Liviju Bakalov! Plavi ugao, borac koji dolazi iz Rumunije, Liviju Bakalov. Momak koji dolazi iz Temišvara, ko živi i trenira. Inače, interesantno je, bavio se i judom pre MMA karijere, a po nekim stilcima koje smo mogli da vidimo njega ranije kako se borio, dobar je i u stand-upu. Dragutin malo pre si rekao da možemo očekivati ozbiljen okršaj u stand-upu. Pa iskreno, ono što sam ja isto našao o Liviju je to da je stand-uperski više orijentisan. Vidite njegovu fizičku gradnju, dakle, momak je sigurno spreman. A s druge strane, nasuprot njega stoji Daniel Jaganjac. Daniel je momak koji ima, da kažemo, savršen amaterski skor od 8 pobjeda bez poraza. A u profesionalnom debiju se nije ovaj baš najbolje proveo. Radio je takođe u Bačkoj Palanci protiv domaćeg borca iz Family Fight tima Anđela Cvjetića Vujića. I tu je u jako bliskom meču izgubio tečnim nokautom u drugoj rundi, čini mi se. Ali opet, ovo je dobar test i za jednog i za drugog borca. Daniel Jaganjac, ono što sam ja video, jako opasan momak u stand-upu. Jako dobre ruke, brze ruke, krošeji, jaki, aperkati.
Tako da zaista očekujem od jednu, da kažemo, oštru borbu i mislim stvarno da neće otići do odluke ovaj meč. Vidjet ćemo, nadamo se ćemo gledati više stand-upa nego u prethodnoj borbi. Gotovo sam siguran, da. Liviju Bakalov, Rumunija. U crvenom uglu, Daniel Jaganjac! A u crvenom uglu, već smo ga malo i najavljivali dok je Bakalov izlazio, Daniel Jaganjac, kao što je rekao Dragutin, znači sami perfektan amaterski skor 8-0. Jedan, pre svega, ajde što odlično u stand-upu, zaista tvrd borac, setimo se finala MMA Lige Srbije, gde je radio sa Danilom Strojlom, jedan meč gde je Strojlo zaista pokosio leg kikovima, otekla je skroz bila leva noga Danila Jaganjca, ali on nije odustao do samog kraja, na kraju izvojio pobedu u tom zaista tesnom duelu, dosta tvrd borac, tako da možemo i večeras očekivati da ide srce kao i uvek. Nisam siguran, ali mislim da je to čak Daniel nešto prihvatio jako kratko, kao neki polu short notice da je bio. Tako je, upravo to. Eto, dodao bih još za Daniela da on dolazi iz Crne Gore, iz Nikšića, predstavlja klub Prometej, eto, možemo da se uverimo kroz nastupe Danijela Jaganjca i Blaže Nikolića da pravi dosta dobre borce. Njegov klubski kolega, verovatno mu je glavni sparing partner, tako da Daniel izgleda spremno i siguran se da će ovde u Bačkoj Palanci pružiti dobru borbu. Čućemo sad još jednu zvaničnu najavu za Nikolića. U glavnom uglu, polazi Temešvara Rumunija, predstavlja Tamaši klub, visok 1,78 m, težak 81,5 kg. Ovo mu je profesionalni MMA debi. Dami i gospodo, Liviju Bakalov! U crvenom uglu dolazi iz Nikšića, Crna Gora, predstavlja klub Prometej. Visok, 1,86 m, težak 83,8 kg. Njegov profesionalni skor, bez pobede, jedan poraz. Dami i gospodo, Daniel Jaganjac! Sudija u kavezu, Nikola Čuljat. Čuli smo najavu i za Bakalova i za Jaganjca. Tako je. Sve spremno za početak druge borbe, takođe srednja kategorija do 84 kg. Spremni jedan i drugi. Vrlo brzo počinje prva runda. Počinje prva runda. Jaganjac crveni ugao. Bakalov plavi. Otvara sa leg kikom Bakalov. Očigledno da je gledao Danijelu meč sa MMA Lige. Gde je dosta primio tih low kickova. Evo sad Danijel uzvraća. To vrlo dobro još jedno. Tako je, unutrašnji low kick. Uuu, jaka zadnja ruka sada. Pravovremena reakcija Bakalova, dobro odreagovao, pustio taj desni direktiv. Čekao je na low kick da bi kontrirao. Ponovo se razmakuje, ide sada na rušenje. Pa ta double leg. Uuu, lepo rušenje, lepo rušenje. Lepo ovo izveo. Prelazi u side control i zarobio ovde desnu ruku. Ovo je sad dosta nepovoljna situacija. Ipak ne uspio da izvuče. Vidimo ovde Daniel ima desni underhook. Trebao bi da eksplodira u most i da proba da ustaje. Međutim, sad vidimo. E, vidite, odlično. Kakva tranzicija, kakva prelazak. Odlično. Baza je bila dosta visoka kod Bakalova i Daniel je to iskoristio. I preokrenuo situaciju u svoj korist. Ide sada na gušenje, čini mi se. Da, odavde će teško gušiti. Verovatno očekuje reakciju Liviju Bakalova, pa da proba da upakuje jedan triangle. Brani se Rumun za sada. Evo sad ulazi u poziciju, verovatno Juri Krucifix. Liviju radi ono što treba, ide u kornjaču. Urvanje i verovatno će tražiti, guraće Daniela verovatno do žice i tražiti situaciju da ustane. Tako je. Upravo to je radi. Ouu, lepo rušenje sada. Ponovo spektakularno rušenje Bakalova, ali zavuka ovu ruku, međutim mislim da nema dovoljno prostora da... Mislim da se ovde Daniel samo troši.
Bakalo deluje fizički dosta snažan. Vidimo posljedicu low kickova na nozi od Bakalova. Na levoj nozi, vidite. Da, da, da. Na levom kvadricepsu. Dakle, ti low kickovi koji je bacao celo stopalo se vidi, da. Stopalo, da. Rekao bih 43 broj. Bravo, bravo, za portero, odlično, podigao se, da. I Daniel, moramo da kažemo, opet ga je skupo sad na zemlju, ali ustaće. Evo je Liviju, da, pustio ga da ustane. Mislim da se tu istrošio malo u tom rvanju. I tu je Daniel prepoznao i sad on pravi pritisak, jel? Daniel se dobro snalazi u portero, ne radio na TC Montenegro. To mi je Rima. Nema šta, kompletan borac. Mislim, realno više stand-uperski od Dentisana, ali radi čovjek sve. I stvarno, svi borci koji sam gledao koji dolaze iz Prometeja su potkovani u svim segmentima. Razmjena. Otvorena razmjena. Prekinuo ovu pauzu. Ratku i to odbravanje. Dobar udrman je, čini mi se malo bio Bakalov. Govor tela mu nije bio baš najbolji. Mislim da bi trebao i Daniel da nastavi sa low kickovima, jer videli smo da pravi veliku štetu. Dosta ih tvrdo prima Bakalov. Evo, sad je dobar, da, tako je, u isto mesto. Ovo, dobar jeprkat. Još jednom odlično desna Daniela Jaganjca. Nekako je prenajavio onaj desni direkt Bakalov. Jedino što bih volao kod Daniela, vidim da je brada malo niža u tim razmjenama, malo je brada visoko. Bojim se da bi to mogao rumunski borac da iskoristi. Teče posljednji minut prve runde. Ali mislim da ćeš se složiti sa mnom kao i gledalci. Dosta zreo nastup oba borca, iako eto, ovo je prvi meč za Liviju, a tek drugi prosim meč za Daniela. Da. Stvarno, matchmaking Armade je opet pokazao se. Opet je pokazao da radi na veoma visokom nivou. Pominje sudi da budu malo aktivniji, zaista. Ali, tako, ali zanimljiva prva runda. Bilo je i rvanja, bilo je i, evo vidimo sad, je Daniel taj koji inicira klinč i rvanje. Ima dobru poziciju, ima dobru poziciju, da. Možda čak i da uzme leđa. 15 sekundi do kraja, da se na njegovom mjestu, verovatno bih zadao koji udarac, da napravi malo štete pred kraj same runde. 5 sekundi još, evo ga, treća tim. Tom levom i... Gotova prva runda. Teška runda za suđenje, realno. Bilo je tranzicije u parteru. Bilo je tranzicije u parteru, ja kažem u tom rvačkom delu nešto konkretnije bio Bakalov. U stand-uperskom Jaganjac, pravio malo više štete s tim low kickovima, tako da težak posao za naše sudije. Svakako utisak Jaganjac ostavio sa tim low kickovima i spečatiruje nogu Bakalova. Da, da. Vidit ćemo sad kakav će plan biti za dalje, koliko bi oštetio nogu, znamo da borci često promene gard u tom trenutku, pa eto, ali to je neki vid štete koji ste naneli protivniku da eto, mora da promeni gard, radi iz garda koji mu je stran. Tako je, tako je. A samim tom tim veći prednost za vas. Evo da vidimo. Evo, evo to je taj low kick, da. Vidimo. I ovo je isto dobro seo cevanicom. Lepa tranzicija ovde. I jedno dobro rušenje. Tako, tako, lepa tranzicija iz rušne razmene ušao u rušenje i dobio ga. Nema šta, odlična prva runda je iza nas. Očekujemo još uzbudljiviju drugu. Počinje druga runda. Sportski pozdrav. Uf, sad dobra razmjena, ovako šejan obe strane. Evo, opet se spušta Bakalov u rušenje. Isto kao u prvoj rundi. Tako iz je. Razmene u stand-up odmah je krenuo na noge, ali odnosno se brzo pridigao Jaganjac i odolazi. Da, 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 odlično, odlično. Taj iz ovog ugla se baš vidi ta šteta na nozi Bakalova, koji je pretrpeo u prvoj rundi. Daniel pametno radi, došao do rušenja, malo je umirio svog protivnika,
kupi malo vremena da nadiše i verovatno će sada nastaviti sa radom. Nalazi se tačno ispred svog ugla i mislim da može jako dobro da čuje savete koje mu upućuju njegov trener i saborci iz kluba. Velika prednost tokom borbe, naravno. Da, jer neke stvari zaista ne možete ni da vidite vi kad ste u kavezu, kao vaš ugao. I jako je lepo kad imate poverenje u vaš ugao i bukvalno možete da radite kao na džojstik. Mnogo je lakše, trener da instrukciju, vi to pustite. Tako je. Evo ovde čak i situacija, možda Daniel Dupec sa Amerikanu, čini mi se. Liviju malo drži tu ruku visoko. Drži dalje taj side control, pominji sudija da budu aktivni. Menja kukove, dolazi u Kesa Gatame, poziciju. Ja da sam na njegovom mestu bih probao možda Mount duđen iz ove situacije. Jer Mount ipak jako dominantna pozicija u MMA-u. Ovo Liviju lepo. Ovo opet dobro rušenje. Napadi leđa sada. Tako je. Ne zadugo čini se. Ovde nema giljotine dok ne ubaci nogu. Jako teško zapravo. Opet ostvaruje povoljniju poziciju Daniel Ranjac. Ne uspeli pokušaj giljotine Liviju Bakalova. Eto malo da pojasnimo našim gledalcima. Veoma je teško, gotovo nemoguće završiti čoveka na giljotinu ukoliko vam je u polu gardu ili u gardu. Evo sad dosta lako okretanje Liviju Bakalova. Taman je prešao bio daj agencu. Da, nije uspostavio dobru bazu i on je to iskoristio. To je ono što je nedostajalo momku iz prošlog meča, Milanu Kukalju. Vidite kako je Bakalov lepo osetio situaciju. I otišu u most i okrenuo Danijela. Danijel lepo izlači donju nogu do žice, jer uglavnom se usne tu donju nogu. Sad dosta lako uzima leđa. Verovatno su borci dosta mokri, klizavi. Teško je iskontrolisati u potpunosti čoveka. Dosta nezgodno vidimo u plavom uglu. Da, Liviju će verovatno koristiti žicu da eksplodira u most. Vidimo kako noge je oslonjene na žicu. Vidite ovde. Sačekajte situaciju, to je to. Sačekajte situaciju, da. Daniel ima leđa. Zavuko je obe noge, čini mi se. Da, iz ovog ugla ne vidim, da, jeste obe kuke. E sad bi trebao Daniel da ga isprati, da ne ostaje na strani. Jer lako može Liviju da se okrene i da on bude taj koji će biti gornji. Malo visoko možda sedi Daniel ovde na njemu. Evo, lepo. Ide na neki čovuk, dosta duboko otišla ova ruka. Jeste, ispod brade je. Daniel samo treba bude istrajan u ovom stisku. Odlično je prošla ova leva, da sada pravi i to je to, to je to, evo prve završnice, evo prve pobjede u karijeri, profi karijeri za Daniela Jaganjca. Nema šta, odličan nastup jednog i drugog borca. Daniel je lepo odradio ovaj kraj meča. Prebio je borcov parter dva puta, jel, uzeo je leđa i završio ga s leđa. Svaka čast. Kako je izašao na leđa, posle spojio odlično. Zavuku ruku i tek onda spojio body triangle, napravio sebi, da kažem, tu malu polugu. Ali odlično je bilo sredično prošla ruka i... Svaka čast. Mada i Liviju je pokazao zavidan nivo. Ja stvarno ne znam koji je njegov amatersko iskustvo, ali zavidan nivo su pokazali jedan i drugi borac. Svaka čast. Zanimljiva i zrela borba. Kad se uzme u obzir iskustvo ovih momaka. Nema šta, mislim, to je nešto što mene fascinira u današnje vreme, jer zaista momci bez, da kažeš, borbi ulaze dosta zreli već u mečeve. I vrlo je teško naći nekog borca koji je, da kažemo, totalno nespreman. Upravo to. Da čujemo i zvanično proglašenje pobednika. Rear neck choke u drugoj rundi submission pobednik. Crveni ugao, Daniel Jaganjac! Još jedna pobjeda na rezimeu Prometeja iz Nikšića. Pekar će dodeliti gospodin Ognjen Petrović, sponsor, predstavnik firme Ognjestra. Svaka čast za momke, vidi se da rade dobar posao, da vredno treniraju, da imaju dobro mentorstvo. I to je ključ za uspeh i za napredak. I ovo kruna ozbiljno kampa kroz koji je prošao Jaganjac. Tako je to, mislim da gledalci naši znaju, svi ovi borci su u ozbiljnim kampima bili pred ovo takmičenje, kažem, pred ovu armadu.
Mama kamp traje, da kažemo, od 6 do 8 nedelja, najčešće jako teški trening. Iz Nikšića do Bačke Palanke po prvu profesionalnu MMA pobedu. Čestitamo, utisci. Osjećaj je nevjerovatan. Volio bih da svi možete ovo osjetiti. Želio bih da zahvalim svom cijelom sjajnom timu Prometeju i mome treneru Ivanu Femiću, koji je mnogo više nego samo trener. I da se zahvalim organizaciji, produciji. Hvala vam. Dami i gospodo, Daniel Jaganjac! Zaista korektan momak. Jeste. Čuli smo šta kaže, volio bi da svi možemo da doživimo ovo što je on doživio sada, tako prva pobjeda u karijeri. Čuli smo, njegov trener ipak više od trenera. Tako je. Stvarno momci iz Prometeja, iz Nikšića, imaju dobar nivo i mislim da je onako svjetla budućnost pred njima. A Armada je zaista scena na kojoj borci poput Daniela i Blaže i ostalih momaka treba da se grade, jer gde vi u regiji imate, da kažem, šansu da nastupate pred ovakvom publikom, pred ovakvom produkcijom, sve profesionalno, bukvalno kao da ste na UFC-u, samo na nešto manjem nivou. Baš tako. Uvertira za velike organizacije, sigurno. To naravno, a i svetlo i pomoć publike koja je ovde napunila tikvaru. Ma nema šta, ja sam baš gledam. Nema igle gde da padne, što bi se rekao. Tako je. Svaka čast organizatorima. Drago mi da to publika prepoznaje. Fair uparivanja, fair borbe, vidite. Ove borbe su, mislim, bile dosta dobre, tvrde. Nadam se da ćemo u tom tempu i nastati do kraja. Baš tako. Čekamo početak treće borbe. Ne pratimo sada, eto, pravit ćemo pauzu sa srednjom kategorijom. Gledamo sada laku kategoriju, kategorija do 70 kg, gde se bori jedan od dvojice, braće Zeljko, koji se bore večeras, Dušan Zeljko protiv Rista Dimitrova, protiv zaista iskusnog takmičara iz Severne Makedonije. Dušan i Zoran Zeljko zaista jedni veliki sportisti, dobri momci. Eto, prvi će se boriti Dušana, da čujemo mi zvaničnu najavu za taj duel. Dragi gospodo, stigli smo do treće borbe na Armada 5 turniru. Ova borba održat će se u lightweight kategoriji do 70 kg. U plavom uglu, Risto Dimitrov! Risto Dimitrov, Severna Makedonija, preiskusan borac, 37 godina. Ovo je njegov 11. profi duel. Ima doduše negativan skor, 4 pobjede i 5 poraza. Svakako, možda je najozbiljniji meč koji je uradio u svojoj karijeri, je bio pre dve godine u Octagon organizaciji, kažem najozbiljniji, jer je radio jedna od najboljih evropskih organizacija u Octagonu. Izgubio je tada od Jakuba Tipčota. Nakon toga ima još jedan duel sa Božidarom Trivunovićem na Armadi 4. Tu je to bio u drcima u drugoj rundi, tako da eto, crni niz od dva poraza za njega. Ali opet kažem, dosta iskusan borac i može očekivati kao i do sada da se ne prede tako lako i da će dati sve od sebe. Tako je, Risto Dimitrov, borac, kao što sam rekao, iz Severne Makedonije, iz Bitolja. Imao sam priliku da ga gledam, jel, radili smo istom eventu u Novom Sadu na Armadi 4. Čovjek je dosta eksplozivan, ulazi otvorene razmene i mislim da će pružiti dobar otvor Dušanu Zeljku, jel, domaće momku iz Bačke Palanke, koji također predstavlja Shogun tim. Dušan, verujem da se nadam da će se nastaviti kao što je počelo da domaći borci, kao što je bio Luka Lakić, eto, obradao domaću publiku, nadam se, verujem, i Dušan da će doći do pobede, ali ima ovdje ozbiljan zadatak, dosta iskusan protivnik, kažemo, Risto Dimitrov, koji, eto, večeras radi svoj drugi meč u Armada organizaciji. Tako je, ono što sam primetio kod Rista Dimitrova je to da je dosta eksplozivan, dosta širok udara, snažno, tako da Dušan mora tu da bude oprezan. Svakako da može ga ugrozi u tom nekde segmentu udaračkom. A s druge strane, Dušan Zeljko je momak kontraš, voli više draju distancu, radi lepo i rvanje, radi lepo i parter. Dolazio je dosta kod nas u klub da trenira u Family Fight Team, da radi pripreme, jer njegov brat Zoran, koji će kasnije nastupiti, je predstavnik našeg tima. Tako da imao sam ovaj priliku da trenira sa Dušanom i mogu da kažem iz jednog i za drugog brata Zeljka, da su stvarno divni momci i da naš sport, da kažemo, predstavljaju na najbolji mogući način.
Risto Dimitrov. U crvenom uglu, Dušan Zeljko! A crveni ugao, još jedan domaći predstavnik, Dušan Zeljko, njegov treći profesionalni duel. Dva meta za sada, dve pobede, neporažen, borio se u SBC organizaciji, pobedio Mihajla Rajića i Slobodana Raševića, dve pobede jednoglasnom sudijskom odlukom. Perspektiva borac zaista MMA tim Shogun i jedan pre svega fantastičan momak, onda fantastičan borac. Fantastičan momak, eto, napomenuo bih to da malo dublje poznajem priču Dušana i Zorana. Dakle, Dušan kao mali se borio sa veoma teškom bolešću iz koje je, hvala Bogu, izašao kao pobednik. A zbog njegove bolesti, njegov brat Zoran je zaradio dijabetes koji normalno nikad ne može da izleči i samim tim ovo što se njih dvojica bave ovim sportom je još veći. Znači, nakon do poda, kakvi su to momci, kakvi su to borci. Na životnom planu, pa posle i u kavezu. I to se tako prenese na kavez i zaista zaslužuju svu sreću. Tako je. Ali tu sreću zaslužuju napornim treniranjem svakako. Tako je, tako je. Iskreno, kod nas u sali Zoran Zeljko, njegov brat, Dušanov brat, je možda i najveći radnik od svih. Zoran Zeljko došao, tu je to. Studije ga navele u Novi Sad i zadržao se i što su sportske prijateljice i akademske. Pa nadam se da će to biti put i drugih momaka iz Bačke Palanke. Jel, kad dođe u studiju Novi Sad, dođe kod nas u klub, uvek su im vrata otvorena. Family Fight Team i Shogun Team imaju jako lepu saradnju. Njihov trener Dalibor pravi dobar, da kažemo, dobru bazu ovde u Bačkoj Palanci, a posle normalno momci kad stasaju malo, idu da se nadograđuju veće gradove. Još kratka provera opreme, odnosno stavljanje trake koja je beležava naravno i ugao oko rukavice Dušana Zeljka i bit će spreman za treći duel ove večeri, laka kategorija, do 70 kg. Evo ga, Dušan Zeljko. Severna Makedonija predstavlja Igor MMA Team, visok 1,71 m. Težak 70,4 kg, profesionalni skor 4 pobede, 6 poraza. Dami i gospodo, Risto Dimitrov! U crvenom uglu dolazi iz Bačke Palanke, predstavlja MMA Team Shogun, visok 1,80 m, težak 70,1 kg, profesionalni skor 2 pobede, bez poraza, dame i gospodo, Dušan Zeljko! Velika podrška za Dušana, domaći borac. Sve je spremno za početak treće borbe. Publika, naravno, naklonjena borcu u crvenom uglu, ipak je to domaći predstavnik Dušan Zeljko. Počinje prva runda. Zeljko kreće iz kontragarda. Tako je, dobra sad zadnja ruka. U žicu, Klinč ovde pokušava da okrene Dimitrov Dušan, ali dobro se odbranio Zeljko i opet drži on tu vodeću poziciju u žicu. Dovede Zeljko Dimitrova do svog ugla i tamo pretpostavljam dosta lakše da radi. Ali evo, ponovo su na sredini borilišta. Tako je. Verujem da će Risto krene krošejima širokim. Vidite. Mhm.
Dušan, po meni treba više da fintira malo možda. Jer vidimo da Risto reaguje. Jaka, zadnja ruka, uzdrmo je Rista. Uzdrmo je Rista. Uzdrman i dalje, vidite, nestavio je nogama opet. Da, da. Sad treba da nastavi Dušan, sam oprezno i da nastavi. Možda da isfintira, pa onda uđe sa kombinacijom. Ovdje se Risto poravlja, bio je uzdrman. Dva sjajna levo overhanda. Pokušao sad je levi direkt. Vidimo da Risto tu desnu ruku drži dosta nisko i široko. A to je prilika za Dušana da baci njegovu zadnju levu ruku. Ovdje Risto telefonirao, malo low kick, koji na kraju nije ni bacio. Sjajna pita, sad je ulazak u noge, međutim, Bara Kratkovi, evo sada odlično rušenja. Sjajno rušenje Dušana Zeljka. Tako je. A imao je lepu situaciju u stand-upu, uzdrmao je svog protivnika čak dva puta. Totalno promenio sada intenzitet borbe. Dušan se odlučio na sigurno. Dušana sam gledao kod nas u klubu na sparinzima i stvarno mogu reći da je mnogo, mnogo napredovao u odnosu na svoj prethodni meč. Jer reč je također jako mladom momku. Vidite, ovdje Risto pokušava armbar, neki pa triangle. Ali Dušan to dobro prepoznaje i pomera bazu ka gore. Vidimo Luku Sumića u uglu Rista Dimitrova. Luka Sumić također nastupao na armadi, izgubio od našeg Aleksandra Terzića giljotinom. To je bilo u Vranju, tada sam ja nastupao. Traži sudija akciju ovdje. A vidite, sad je upao je Dušan u arm triangle. Mora taj laka da izvuče. Gospodin pritisak stvara sada Risto Dimitrov. Ide dosta na snagu. Malo bi trebao Risto promijeni kukove da bi imao... Da, ovdje se sad ukiselio sigurno. Kukovi nisu bili baš najbolje orijentisani. I onda pritisak nije bio na arterijama gdje inače treba da bude, nego više na vratu. Dušan treba malo više da bude aktivan iz gornje pozicije. Da se odvoji od Riste i da zade jake udarce. To, telo. Treći te radi po telu, tako je. Tako je. Samo malo više aktivnosti od Dušana bih volio da vidim. Inače, za sada vodi borbu jako dobro. Na trenutak bio je to u toj nepovoljnoj situaciji, ali vrlo brzo se izvukao iz iste. Vidimo Milana Bodonja i Nebojšu Mršića, koji je Dalibora Karana na uglu Dušana Zeljka. Nešto više od pola minuta do kraja runde. Dominacija Dušana. U stand-upu se dosta dobro snalazio. Mislim da je tu mogao možda čak da dovrši posao, jer je isto vidno bio uzdrma dva puta. On se odlučio za rušenje. I vidimo sada da vodi ovu borbu ubedljivo. Sekundi još do kraja prve runde. Tako je. Gotova prva runda, možemo reći, dobra runda zaista za Dušana Zeljka, bez respekta ikakvog je ušao protiv dosta starijeg i iskusnijeg protivnika pre svega. I odradio sjajno prvu rundu. Uzdrmo ga dva puta odličnim levim overhandom, ali vidimo već će ozbiljen podnog ispod desnog oka. Oka, da. Nema šta, Dušan je dosta zrelo odradio ovaj, da kažemo, ovu prvu rundu. Nadamo se da će u tom tempu nastaviti i u drugoj rundi. Vidite, ovo je bila dobra zadnja ruka. Vidite kako Risto pada malo ruke, tu je otvoren za taj zadnji. Dušanov levi. I za uvaj ovo selo i uzdrmo lijepo prilično Rista. Evo i druga. Vidite, Risto je malo bio uzdrman. Lecimo se kolena definitivno.
Sve je spremno za početak druge runde. Čuli ste i savjet za Rista Dimitrova. Tako je. Počinje druga runda. Vidite kako lepo sada baš gledam vrat nogu kod Dušana Zeljka. Kad ste u kontragardu naspram vašeg protivnika, tom prednjom nogom zapravo treba da gradite njegovu prednju nogu, da mu dolazite sa spoljne strane, kako bi vam dolazio boljen udarc. Vidite kako ga gradi Dušan sa tom nogom prednjom. Zakorači, dakle, sa strane, ristuje prednje noge i odatle zadava udarc. Po meni bi trebao Dušan stvarno samo malo dubaci finti, jer evidentno je da Risto puno reaguje. I opet dobra ta dobra, da. Leva preko ruke. Sada krenu napred. Desna ruka Risto je dosta nisko i evidentno je da ti udarci levom rukom Dušana Zeljka prolazi. Još jedno levi. Vidite kako mu pada ruka i diže bradu, što nije dobro. Da poveže dva, tri udarca, Dušan mislim da bi našli put do brade. I da bi malo zbiljniju štetu napravili Ristu. Opa, opet je uzdrav, vidite. Odličan, sada možda je najbolji udarac, ide sada u noge ponovo. I još jedno sjajno rušenje Dušana Zeljka. Eto, interesantno, uzdrna. Ovdje će Risto traži giljotinu. Malo neiskusno je Dušan, ovdje upao giljotinu. Iz ove situacije Dušan treba da bazu prebaci na levo rame i da mu razbije malo bazu, jer mnogo je manji pritisak kad je ruka u vazduhu, nego kada spusti kroz dole. Ali tako uspio je, da se izvuče sjajno. Dobar sad udarac Dušana. Risto drži zatvoren gard i što se tiče kretanja tu je dosta limitiran. Samim tim sebe ograničava, jel? Telo, telo, glava, lepa kombinacija. Do kraja druge runde. Da, opet sličan scenarij kao u prvoj rundi. Dušan je uzdrmao svog protivnika na nogama i zatim boru preve u parter gdje dominira. Jednostavno ide na sigurno, potrošio svakako svog protivnika. I gore, i sada ga zamara u parteru. Da. Telo ovdje, Zeljko. Nastavlja još uvek. Dosta zreo nastup Dušana Zeljka. Stvarno je mnogo napredovo od svog posljednjeg meča. Pokušava da prebaci, da prođe taj gard, ali nije uspio Zeljko. Ali mislim da je ovo sasvim dobro za Dušana. Ima apsolutnu kontrolu svog protivnika. Radi, nanosi štetu. A nekako mi je Risto deluje pasivan sa leđa. Nije imao neki pokušaj završnica ili ustajanja. Kad odreaguje kukovima Risto, Dušan ga isprati i čisto vodi ovu borbu. I ostane svakako u boljoj poziciji. Poziciji, da. Pola minuta do kraja druge runde. Kida sudija sada
na 12 sekundi do kraja u porteru. Nastavlja se borba u stand-upu. Odlično, pogađa levom. Treba da krene, Dušan, evo, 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 sada, evo, Dušane! Zvono je spasilo, zvono je spasilo. Lista Dimitrova. Vidjet ćemo hoće li moći uopšte da nastavi treću rundu. Kakva završnica druge runde. Da, da. Svaka čast. Podigović je sudija. Iskoristio to sjajno Željko. Svestan bio Dimitrov da je blizu kraj runde. Iskoristio taj moment nepažnje. Sjajno plasirao ženu taj levi overhand. Tako, on je već prošao 3-4 puta. Mislim da ovi udarci u parteru, iako nisu delovali nešto opasno, da su ostavili ovaj štetu na ristu. I video sam kad je ustao iz partera da je bio onako dosta potrošen, rekao bih. Vidite, ja, jako vidim lepo, ovde. Da. To je to rušenje. Da, vidit ćemo još jednom, te postavljam i moment kada je pao Risto Dimitrov na da, da. Odličnom to bih volio baš da vidim. Evo ga. U evo čisto ga. U bradu, da. Tačno u bradu ide još i jednom. I sad još jedan opet u bradu. Fantastično. Risto izgubio pogled na trenutak, ali je došao sebi brzo. Uf, odlična runda, jako dobra runda za Dušana, možda čak i 10-8 runda. Puno štete nanio Ristu, uzdrmao ga je dva puta, jedan put baš ozbiljno. Tako da mislim da će biti teška, teška treća runda za Rista, jer je bio uzdrman pred sam kraj druge. Risto mora krenuti na sve i ništa ukoliko želi pobedu. Da, definitivno na bodove vodi. Opet, opet. Levi kroz ruke. Jako lako prolazi ta ruka. Risto uopšte ne pokušava da pomeri glavu, da eskivirate udarac. Glava mu je dosta statična, vidite. A desna ruka pada. Mislim da se recept za finiš Dušanu rekao. Opet uzdrman Risto, opet uzdrman. Pogodio sjajan prednji direk, čini mi se, Dušan Zeljko. Jako mu, dobro ide, jako mu dobro ide u stand-upu. Volio bih da Dušan nekako ovu borbu dovrši u stand-upu. Mislim da bi stvarno imao veliku šansu za finiš. To smo videli svakako i na kraju druge runde, ali sad ode na početku treće. Prednji direktor ga je uzdrmao, što govore da je Risto dosta onako potrošen. Jer svaki udarac koji sede na ocenjene njegovo lice pravi štetu. I Risto reaguje loše. Tražio bi sudije da budu aktivniji. Koliko se ne nastavi tako, podići će ih gore, a to će vjerujem biti još veći problem ponovo za Rista Dimitrova. Za sada se to tako pokazalo. Parteru preživljava, nije opasan po Dušana. A s druge strane, volio bih nekako i Dušan da iskusi finiš. Dušan bi sada sve svoje dve pobjede izvojevao jednoglasnom sudijskom odlukom. Tako je, vidimo da je Risto. Vidimo kako sporo reaguje Risto. To Dušan treba da iskoristiti. Opet, opet, svaki put prođe. Dušan treba možda više malo da fintirati udarce da bi prošli još čistije. Sad neoprezno krenuo ovom levom. Da, propoje. Ali Risto jednostavno nema snage da iskontra to na pravi način. Još jednom ide levom, ali ne pogleda se baš toliko precizno Dušan Zeljko. Možda bih trebao poveže Dušan kombinaciju od dve ruke. Ili čak nekim high kickom da iznenadi Risto. Mislim da to on ne očekuje ni najmanje. A sve niže pada ta desna ruka i otvara se prosto za levi high kick. Pogotovo što je njemu levi zadnji, jel? Tako je. Uf, vidite, opet, opet je dobro prošlo. Stvarno, mislim da bi high kick levi sad prošao čisto bez problema. Vidite kako je desna ruka Risto. Skoro na grudima da je drži, jako je niska. Vidite, pogledajte. Da ne odustaje od levog krošeja, Zeljko. Pa 15 do kraja, ima ovde još vremena. Da, Dušan je verovatno u svojoj glavi svesan da debelo vodi i ne želi da rizikuje. I pomođeš jedan levi overhand. Evo sad malo, sad vidite kako, da, da. Neiskusno, bez pripreme ulazak u rušenje, na silu. I on deluje sad potrošeno. Tako je, deluje umorno i verovatno. Sada dobra kombinacija, odličan prednji direkt Risto Dimitrova, prošao kroz ruke. Da, da, umoran izgled Dušan. Sam volio biti je malo disciplinovaniji u držanju tih ruka. I njemu su počele ruke da padaju, dosta ih nisko drži. Ne treba potceniti Rista.
iskusan je borac. Tačno se vidi da sprema tu desnu ruku i sve snage, Risto, tako bih rekao. Desnu ruku sprema Risto, nekako telefoniram je odavde. Skuplja, skuplja snagu. Loš pokušaj je ulaz u noge. Minut i 15. Uš, odlično, pogađa još jednom levi kroše. Pogodio je Zeljko još jednom dobar levi kroše, ali... Dolazi sad do rušenja. Lepo rušenje. Lepo rušenje. Minut do kraja. Verovatno će Dušan raditi dovoljno, kako sudija ne bi digao, da će zadržati Rista do kraja meča na parteru. I time osigurati pobjedu. Da. Još nešto više od pola minuta do kraja. Umorni su jedan i drugi. Dušan bi sad trebao da da sve od sebe i da radi, da bude aktivan do kraja runde, jer sigurno pobeđuje. Ako uspe da ga finišira, super, ako ne, opet odlična izvedba i odličan performans. Podrže se gore, kreće sa udarcima. Bravo, bravo. Par kamer pistova. Tako je. Ali par sekundi, to je to. Kakva borba i za jednog i za drugog. Svaka čast, vidimo, prvi se interesantno i podigao Risto Dimitrov, ostaje da leži, Dušan Zeljko, pa sve timo u sebi ostaje, je večeras svoj momak u oktagonu. Svaka čast, svaka čast. Odličan nastup, odličan nastup. Mnogo zreliji, mnogo opasnije bio večeras nego prethodno svoje dva meča. I srce mi je zaista puno kad vidim da momak poput Dušana napreduje tako dobro. Opet, s druge strane, ne smijemo potceniti Rista. Risto je ozbiljan protivnik. Imao je ozbiljan ispred sebe i, rekao bih, sa desetom ga je položio. Protiv dosta, dosta iskusnijih protivnika. Naravno, bilo je tu par loših pokušaja rušenja, ali, Bože moj, Dušan je mlad momak. I tek velika karijera, nadam se, pred njim. A odradio je meč kao da je zaista, zaista preiskusan. Da čujemo i proglašenje pobjednika. Sudijsku odluku. Mislim da neće biti dileme. Pobjednik Dušan Zeljko! Dušan Zeljko dolazi do nove pobjede. Treća pobjeda u karijeri. Još jedna pobjeda sudijskom odlukom. Ali jedan sjajan nastup. Da, to je baš, ovo je fascinantno. U tri meča već ima čovjek odrađenih 9 rundi. Fight time je poprilično veliki za tri meča. Čestitke, naravno, Dušanu Zeljku. Čućemo njegovu izjavu, pretpostavljam sada. Evo još jedan pokazatelj da se u Šogunu dobro radi s momcima. Zreo, zaista zreo nastup. Eto, kažem, i oni i Luka su dolazili kod nas u klub, trenirali su. I stvarno, mislim, su dobar posao napravili obojica. Publika čuje. A publika želi da čuje tebe. Hvala vome na tim Šogunu, Bačke Palanke, kao i Family Fight i organizacija Armada na Prijavici. I hvala svima što ste došli. Vidimo se. Dame i gospodo, Dušan Zeljko! Svaka čast, Dušane, dobar nastup. Kratko i jasno, hvala svima na podršci, naravno. Odličan, odličan danas. Tu je i Luka Lakić, već vidimo, došao je... Da. Nakon svoje pobjede za čestita i... Kažem, je to krenulo, kako se najavio domaći borac da nastavi teniz koji je započeo Lakić, da domaći borac pobeđuje pred svojom publikom, a to se desilo i malo pre. Dušan Zeljko sa mladom Risto Dimitrova, slao ga na pod, fantastičan meč odradio protiv... Evo, upravo prolazi pored nas, Dušan. Mi mu čestitamo još jednom, naravno, i sa komentatorske pozicije. Sjajan nastup. A sada čekamo početak i najav, u stvari, za prvi duel u ženskoj konkurenciji, što se Armada organizacija tiče. Biće to do naše Marine
srpskih kraljica za Serbia Queen, Marina Spasić I Indy the Fire, Breyer iz Engleske, dosta iskusne takmičarke. Eto, tri borbe prošle, gledamo jedan zaista sjajan event, dve sudijske odluke, jedan prekid, taj prekid napravio Daniel Jaganjac, Real Naked Choke nad Liviju Bakalovim iz Rumunije. Pre toga Luka Lakić savladao Milona Kukalja u jednom zaista odličnom meču. A da čujemo I najavu za naredni duel. Dame I gospodo, vreme je za četvrtu borbu večerašnjeg spektakla. Velika mi je čast I zadovoljstvo da najavim borbu u WMMA bantamweight kategoriji do 57 kg. U plavom uglu, Indy Breyer the Fire! U plavom uglu, predstavnica Engleske dolazi iz Vectis MMA tima, ima 36 godina, Indy Breyer the Fire je nadimak od vatra. Kaže, predstavnica Engleske imala solidnu amatersku karijeru, tu se borila najčešće u organizaciji Shockey Nave. Poslednji amaterski meč odigrala u Superior Challenge organizaciji. Nakon toga profesionalni debi za organizaciju Battle Arena Northampton, gde se borila protiv sa Heavily Valentine. To je bilo u maju ove godine. Izgubila je tada, pardon, podeljenu sudijskom odlukom, jedan zaista interesantan duel. A evo sada gledamo njenu drugu meč u karijeri protiv ni manje ni više nego naše Marine Spasić. Kažem, meč od velikog značaja zaista, s obzirom da je ovo prvi ženski duel pod okriljem Armada organizacije. A nadamo se da će biti uspešan po našu Marinu Spasić I da će ona eto, ući u istoriju organizacije kao prva pobednica u tom ženskom duelu. Proverava sudija da li je, odnosno kako, da li je sve u redu sa opremom Indy the Fire Breyer. Sve je u redu I evo je u Armada oktagonu, devojka iz Engleske. U crvenom uglu, Marina Spasić, the Serbian Queen! A u crvenom uglu, jedna zaista fantastična takmičarka Marina Spasić, devojka koja je, pa mogu slobodno kaže, naša najbolja kickbokserka, jedna najbolja svakako, impozantnu kickboks karijeru ima ova devojka da Serbian Queen, eto kako je glasi njen nadimak. Evo je popularna Maki Beki, večeras predstavlja MMA tim Crvena zvezda. Sa njom će u uglu biti njen trener I trener ovog kluba, koga vidite iza Slobodan Maksimović Limp. Marina kaže dolazi iz kickboksa I onda je od skoro započela svoju MMA karijeru. Debitovala je pobedom nad Jovanom Đukić, Grand & Pound udarcima, već u drugoj rundi, bilo je to u septembru 2021. I nakon toga, skoro godinu dana kasnije, Centurion organizacija borila se tada protiv Eline Tauber, nju je nokautirala već sjajan jedan udarac letećim kolenom, pale njena protivnica I Marina sjajnim Grand & Pound udarcima došla do pobede. I ovo je to njen treći meč u karijeri, prvi pod okrenjena Armada organizacija, kažem prvi istorijski ženski duel I nadamo se I navijamo da će Marina Spasić doći do pobede I tako ući u istoriju ove organizacije, naravno kada je u pitanju ženski MMA. Iskreno nisam imao ranije priliku da gledam Marinu, eto sad s nestrpljenjem očekujem ovaj meč. Čuo sam za nju da je baš potkovan u stand-upu, da je atraktivna, dobra. Razno vrsta udarcima I nogama I rukama, tako da baš mi se sljenjem očekujem. Vidimo da je veoma opuštena. A je veoma motivisana. I veoma motivisana da pruži odličan nastup pred domaćom publikom. U plavom uglu, dolazi iz Engleske, predstavlja MMA Club, visoka, 1,61 m, teška 57 kg, profesionalni skor, bez pobede I jedan poraz. Dame I gospodo, Indy Breyer the Fire! U crvenom uglu, dolazi iz Beograda, predstavlja MMA klub Crvena zvezda, visoka 1,65 m, teška 57,2 kg, profesionalni skor, dve pobede, ne zna za poraz. Dami gospodo,
Marina Spasić, Serbian Queen! Ogromna podrška za Marinu. Sudio Kazu, Aleksandar Zorić. Meč će suditi Aleksandar Zorić. Sve spremno za početak. I počinje prva runda. Bantam kategorija do 57 kg. O, dobra već prednja ruka Marine. Onda i zadnji desni direkt odmah nakon toga. Ponovo radi dobro tim prednjim direktom. Još jednom odličan, razoran prednji direkt. Indi dosta neoprezno ulazi u ove razmene. Potima malo pre Marina ponovo i zadnji desni. Sad ide preko ruke ponovo desna. Da, Indi prima dosta udaraca. Sada kako preznije, ali tamo kako sam to rekao, krenula je ponovo nogom. Indi Brera kaznila to Marina. Marina jako lepo radi to prednjom rukom. Ti direkti su onako odsečni. Nalaze mesto u meti. Pokuše rušenja, ali odlično se obranila Marina. Išla na single leg, njena protivnica, međutim odlično otešla u stranu i skivirala taj nalet Indi Brajer. No, lepo sad koleno Indi. Odlična tranzicija, uspela da je okrene na drugu stranu. Odlično, Marina se odvaja. Izvoči se, da, da, sjajno. Očigledno je da je to ono što Marina odgovara, dakle borba u stand-upu, borba na distanci. Razmena i ponovo pogađa dobar desni kroše Marina Spasić. I sada dobar push kick. Da, lepo je stopirala. John Jones iz UFC-a je prepoznatljiv po tim kikovima iz kolena. Sada dobar desni preko ruke, malo je čak i uzdrmala, čini mi se Indi. Da, Indi je to sigurno ocetila. Vidimo savjet iz ugla od Limpa. Jedan od trojice trenera u klubu MMA Crvena zvezda, naravno uz Gage i Rođu, da, i pionir MMA, da, upravo to. Nevjerovatno je kako seče svaki nalet, pogađa sada odlično desnim direktom Marina. Kažem, seče svaki nalet protivnice, možda on ima neku koncepciju, neki plan, ali preseče po tim odličnim prednjim direktom Marina Spasić. I sviđa mi se kod Marine ta desna ruka što uvek stoji visoko, brada je pokrivena. Jako je disciplinovana u tom stand-upu, tim razmjenama. Dosta dobro pokrivena. Dok Indi izgleda kao da ulazi u te razmjene bez nekog pripremljenog plana. Odlično, sada nakon tog supremen bač, opično levi kroše Marine Spasić i deluje da je ponovo uzdrmala protivnica. Evo još jedan prednji direkt. Lepo. Još jednom prednji direkt, zadnji direkt. Sjajna kombinacija. Odlično se kreće, odlično rad nogu ima Marina. Tako mi sviđa mi se što ne ide samo pravolinijski napred nazad, nego dosta izlazi u stranu. Evo sad dobra kontra Indi. Na leg kick. Opet taj prednji direkt, sjajno. Uf, dobra leva. Čujemo iz ugla Indi da traže da idemo rušenje na takedown. Da, evidentno je da... Evidentno je da u stand-upu nema šta da traže proti Marine. Opet dobra prednja ruka. Evo sad. Odlično ide sada. Dobar grande pan, snažan grande pan. Bravo za Marinu, odlično. Radi desnom i ovo je blizu prekid zaista sada. Jedva si brani ovde Indi Brajer. Digla si publika na noge. Nekako preživljava ovo. I uspjela nekako da uvuču u gard.
Svakako to ne mora ništa da znači, s obzirom da je cela prva runda protekla u svetlu. Marina Spasić odlično odradila sve što se stand-upa tiče. Lepo i porteru sad radi, ima dominantnu poziciju. Poslednjih 10 sekundi. Nema šta, čista runda za Marinu, po meni. Bila je konkretnija, preciznije pogađala, raznovrsnije gađala. Na kraju pisali ovo rušenje, tako što je uhvatila kick od Indiji. I završila je ovu rundu u dominantnoj poziciji, a znamo da je to jako bitno i kod sudija. Evo da vidimo što je tu, da sjajan, sjajan prednji direktor. Da, jako, jako lepo pogađala ti prednji direktor. I sviđa mi se u tim kombinacijima što je precizna i što je ispucava po dva, tri udarca. Vidite. Ovo je, da kažemo, najbolji udarac od Indije, ovaj Superman punch. U celoj rundi. Ovdje je lepo rušenje. Dobar je bio ground and pound, tvrd. Čak mi je u jednom momentu u Indiji izgledala kao da je odustala ovdje, ali nekako je uspjela da se vrati. I da preživi prvu rundu. U bukvalnom smislu uspjela da preživi u stand-upu. Bila je u par navrata ozbiljnoj krizi. Saša Zorić daje znak za početak druge runde. Odlično pogađao je levi na kraju ove akcije Marina. Marina treba da radi upravo ono što je radila i tokom prve runde. Usa, dobar pogodak Indiji. Dobar i front kick. Pokušali isti udarac. Sad ovdje pritrala je Marinu žicu. Odloči desnu nogu. Znam koliko je Marina bi možda čak trebalo da se, da, da se odvoji i da radi stand-up. Jer evidentno da je jako dobro ide to. Izlazi na leđa sada protivnici, ali da, neće Marina vjerojatno se pazi sa udarca laktom. Sada je glavu dobro pozicionirala. Odlično. Odvajanje iz klinča i nastavljamo tamo gdje smo stali. A to je centar kaveza. Odlično skivira, sada izvlači se ispod desne ruke. Marina i... Da, čujemo iz ugla ovaj Indi, kako sugerišu da je Marina umorna. Mada ne bih se rekao iskreno. Ja isto, ne verujem u to baš. Dosta umornije delo Indi. Odlično, još jednom prednji direkt, pa desni direkt. Sjajno kombinuje Marina. To je kombinacija koja uspeva tokom cele borbe. Još jednom ruka, dobro nalet, još jednom desno, ali tvrda je. Indi Brajer i dalje na nogama. Opet prednja ruka ali, Marine. Kažem, svaki te napad Indi ona seče tim prednjim direktorom i tako i pokvari plan za dalje u potpunosti dok se ona oporavio. Iz par sekundi sad je uzdrmala, odlično, pa levi kroši, levi aprekat u telo, konačno. Evo Indi pokušava rušenje. Ali zavlače ovu desnu ruku i ako dođe do njega upašće u zamku. Pokušava da pređe. Ali je uspjela da se izvuče. Sada ozbiljan udarac. Indi je povređena ovde. Njegov tijela nije najbolji. I to ozbiljno je uzdrmana. Da, da, da. Da, da. Govor tijela nije baš najbolji. Lepa finta Marine. Da, skroz i uzdrmana ide Marina dalje sa direktima.
odlično. Sada i desni, minut i po ima do kraja. Možda bi čak i mogla da dođe ovdje do završnice. Odličan prednji direkt. Push kick. Da, govor tela nije baš najbolji iz Indije. Deluje dosta potrošeno i umorno. Uf, opet ta prednja ruka. Opet. Odlično, kombinacija sada, međutim, ispala je guma. Ne primećuje to Indi. A ne, Marini ispala je to, jes misli da isto kako je... Da, da. Sada vidimo ozbiljnu štetu na licu, da, da, da. A desni direkt, pa sada desni kroše. I još jedan desni direkt. Skroz je uzdrman ovde, jedva stoji, prednji direkt. Ozbiljno je krizi Indi Brajer. Kažnjava je. Letela na desnu ruku sada. Sjajno vodi Marina ovo, pametno. Još pola minuta do kraja ove runde. Zaista, šta izdržava sve Indi, to je... Stvarno, nestvarno. 20 sekundi još. Ponovo dobra kombinacija, malo je farilo da kruniše sve to odličnim levim krošem koji, verujem, poslao na pod Indi Brajer, ali... Još par sekundi, kraj runde. Uz dosta poteškoće uspela, evo ga na kraju, baš levi kroše, uspela je nekako da ostane na nogama. Indi Brajer... Mnogo mi svežije deluje naša Marina Spasić. Puno štete je pretrpela ovde Indi Brajer. Mada Marina konstantno radi, konstantno zade udrci i to dosta izmara, vidimo. Tako je, tako je. Ali nevjerovatno koliko štete nanela svoje protivnici. A šta je sve Indi izdržala stvarno za pohvalu? Evo da vidimo najinteresantnije momente. Vidit ćemo, pretpostavljam, taj udarac uz žicu. Uf, opet kada se podizala, ali mislim da je bio zaista dozvoljen. Vidit ćemo da, da, još jedan. Bio u telo, čini mi se, ja sam baš... Ovdje je dobro isto, leva ruka, telo. Da, ovdje je podigla, prebacila preko sebe i... Da, telo, išao je u telo, išao je u telo, čist udarac. Tačno je izduvala ovdje. I vidi se kako je, da, kako je teško dišalo. Izduvala je, da. Za sada odlična borba Marine Spasić, nadamo se da će i nastaviti tako. Vidimo, teško diše zaista Indi. Počinje treća i poslednja runda ove borbe. Traže da uđe u klinč, da ukoti, ima bolju kontrolu u klinču Indi, to je jedini spas za nju, iskreno, u ovoj borbi. Neće je to naravno dozvoliti Marina. Ponovo dobri udarci. Još jednom odličan zadnji desni direkt. Prednji kroše, pa zadnji direkt. Još jednom dobra kombinacija. I odlična procena distance da se izvuče. Nema šta, Marina radi stvarno odličan posao. Izuzetan prednji direkt. Indi deluje kao da jedna stoji na nogama, ali fascinantno je to što ona i dalje ide napred. Stoji, tako je, tako je. Zaista je tvrda, može puno udaraca da primi. Sad dobra desna ruka Indi. Uf, lep kick. Ponovo je sasekla tim levim krošeom, pa onda pustila desnu ruku. Jako lepo radi prednja ruka Marine Spasić. Neverovatno, svaki put kad krene Indi, sjajnu reakciju vidimo od Marine Spasić. Da. Opet sa desni kroše. Kažnjavanje, izlazak iz linije paljbe. Zaista odlična kretnja Marine Spasić. Vjerovatno kako i dalje stoji Indi Brajer. Dobar tajming za kick. U, odličan sada middle kick. Da, mislim da će ga sad produžiti u glavu. Jer već su 2-3 prošlo u telo. I evidentno je da Indi je počela spuštati tu desnu ruku.
mada i levo, vidimo, jedna i druga padaju u potpunosti. Mislim da će probati Marina da plasira high kick, jer primila je dosta. Još jedan middle. Još jedan middle, priprema za high 100%. Oprezno je, ne streljan, ide odličan prednji direkt. Više ne zna šta da brani Indi. Bravo, bravo. Opet middle kick, levi. Sada ulazi ovde, ali nijedan udarac nije ugrozio Marinu. Opet dobra. Ovaj put zadnja ruka. Znači, ovo Marini svakako prvi put u karijeri radi treću rundu. Prvi meč pobedila u drugoj, drugi u prvoj rundi. Kako ne, veliko iskustvo. Trebaju runde, trebaju minuti svakako. Naročito pred ovako velikom pozornicom kao što je Armadina. Uf, odlična prednja ruka. Još jedno, evo ga sad odličan desni. Ali neverovatno koliko je primila štete Indi da dalje ide napred, da dalje radi. Sada ozbiljna kombinacija, levi kroše, desni direkt i dalje stoji Indi na nogama, neverovatno. Neverovatno, da. Zaista, zaista, jako tvrda borkinja Indi. Ponovo prednji direkt. Vidimo kako kasnije reakcija od Indi. To mi se sviđa kod Marine što radi dosta tih fintiranja. Sve ima smisla što uradi, bukvalno. Tako je. Sada do duše pogodila je to prednji direkt, ali prvi put Indi Brajer. Pola minuta još do kraja borbe, pametno vodi Marina borbu do kraja. Potpunost je nadbuksovala, konstantno se kreće, vidimo. To odlično. Vidimo da gleda Kasatu, već Indi. Poslednjih par sekundi ide na sve ili ništa ovde, ali ne može ni da dođe bukvalno do Marine. Ovo je već kažnjava zadnjim desnim i to je to. Mislim da ne bi trebalo da bude bilo kakvi domica. Stvarno, ovde je sve jasno. Pogledajte kako izgleda Indi Brajer nakon borbe sa Marinom. Tako je. Kakva borba za Marinu Spasić. Ne znam koliko to mogu da vide gledalci kraj malih ekrana. Indi stoji upravo odmah iznad nas. I vidimo stvarno da je pretrpela puno, puno štete. Ali svaka čast za srčanost. Konstantno išla napred, primala je puno štete, ali eto. Još jedan meč na Armadi je došao do kraja. Da, i do sudijske odluke. Koja će i ovde, verujem, biti jednoglasna. Tako je, ali opet i to je pokazatelj koliko su uparivanja boraca fair i korektna. I to je nešto što se ceni. Uzbudljivi mečevi budu, naravno. Da, da, jako, jako. Nema šta, stvarno, mislim, nijedan meč do sada nije omanuo. I ovo svakako moramo da napomenemo, prvi istorijski duel u ženskoj konkurenciji za Armadu. Nadam se da će Armada nastaviti ovu tradiciju. Armada je pionir i borbe golim šakama kod nas. Tako je, prošli event Vasu Bakočević. Ko će drugi nego Vasu? Da, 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 Vasu je stvarno kralj i ima moje veliko poštovanje. Puno publike dolazi zbog Vase i uvek priredi dobar šov. Jednostavno čovjek je rođen za to. A sada čekamo i zvanično sudijsko proglašenje. Da se saberu liste, mada bi se da nema dileme, da je sve jasno. Evo me sada poziva i sudija Zorići. Čućemo sudijsku odluku. Jednoglasnom sudijskom odlukom pobednica Marina
Spasić, The Serbian Queen dolazi do pobede u, kažem, prvom istorijskom duelu. Što se ženske konkurencije tiče, u armadi bantu kategorije do 57 kg, Marina Spasić savladala Indi Brajar. Izuzetno naporna borba, konstantno išla napred Marina, odnosno napred išla i Indi. A Marina je sekla sjajnim i direktima, i krošejima, middle kickovima. Tada je jedan sjajan duel. Nema šta, sjajan nastup Marine. Naročito ako uzmemo u obzir to da je tek njen treći nastup u MMA-u. Tri pobjede bez poraza. Publika je navijala, da čujemo utiske. Pa ajde ovako, prvo, ovo mi je prvi put da radim 3 runde po 5 minuta i ceo meč da odradim. Ovo je pošto me došla s kickboksa pa su runde malo kraće, tako da... bilo dobro, zadovoljna sam, bilo je jako i toplo. I malo teško za disanje, ali sve u svemu, slušala sam svog trenera, držala sam se taktike, zadovoljna sam time, tako da ovo je tek početak, eto. Želim da se zahvalim publici. Hvala vam puno. Prelepo je kad ovako jednostavno borac izlazi i da vidi da ima toliku podršku publike, pogotovo devojka, pošto nekad to nije bio sport za žene, sad izgleda jeste. Tako da, volila bih da se zahvalim takođe mojim sponsorima koji su uz mene uz početka, to je Supplement Store i Master Physical, takođe mom klubu Crvenoj zvezdi, mom treneru Slobodanu, što me je trpeo u ovim pripremama, i moj porodici, najboljim prijateljima koji su uz mene. Hvala puno. Serbian Queen, Marina Spasić! Svaka čast Marini, stvarno svaka čast i njenom timu. Impresivan nastup. Čuli ste šta kaže, ovo je samo početak. Simpatična i kulturna devojka. Pravi primer sportiste. Sjajan, sjajan nastup. Treća pobjeda, eto prva pobjeda, prvi meč generalno koji je radila svih 15 minuta. Znači, naravno, sigurno, da vidim kako je. Iskustvo. Tako da, eto, okončan još jedan duel, pobjeda Marine Spasić nad iskusnom Indi Brajar. Mi nastavljamo dalje, vraćamo se ponovo na srednju kategoriju. Prva duela bila srednja kategorija, evo ponovo. Pratimo kategoriju do 84, duel između Zorana Zeljka i njegovog imenjaka, doduše koji dolazi iz Hrvatske, to je Zoran Đođ. Takođe je dosta iskusan borac, a Zoran Zeljko već brat Dušana Zeljka, verujem da će pokušati da nastavi niz koji je njegov brat započeo. Tako je, Zoran Đođ je regionalni veteran, dolazi iz Hrvatske, iz Traktor tima. Eto, jedna zanimljiva činjenica. Zoran je izgubio prst, čini mi se, pošto Zoran je, pored bavljenja sportom, ima i poljoprivredno gazdinstvo. Izgubio je prst, čini mi se, prilikom berbe kukuruza. I bukvalno nakon 5 dana je odradio meč bez prsta. Tako je, rekao da ne namerava da prestane. Kad sam pročitao, tako da, eto, mislim da i to govori o kakvom je čoveku reč. Sigurno se neće lako predati, iskusan je. I koliko je posvećen, to dovoljno govori, naravno. Tako je, gledao sam uživo par njegovih mečeva na SBC-u. U Zrenjaninu, u Bačkoj Palanci protiv Jovana Leke kad je izgubio i također u Bačkoj Palanci protiv Denisa Ekimova, jednog ruskog borca, jako dobrog ruskog borca koji dolazi iz Kuzinja tima iz Krasnodara, i tu je Zoran izdržao čak 3 runde s njim, tako da zaista je reč o tvrdom čoveku i mislim da je ovo pravi test za našeg borca, koji inače rodom iz Bačke Palanke, a predstavlja Family Fight Team iz Novog Sada. Vreme je za petu borbu večeri. Ova borba održat će se u middleweight kategoriji do 84 kg i bit će prava poslastica za ljubitelje MMA sporta. U plavom uglu, Zoran Traktor Đođ! Plavi ugao, Zoran Đođ, kao što smo rekli, dosta iskusan borac iz Hrvatske. 14 pobjeda, 22 poraza, jedan nerešen ishod. Ozbiljna karijera, eto, rekli smo za taj neslučan slučaj koji ima, koji dovoljno govori koliko je čovek predan ovom sportu. Mislim da i njegov nadimak dosta govori o njegovom karakteru, pored toga što govori i o poslu kojim se bavi van MMA. Znamo svi da su traktori dosta izdržljive mašine, te tako i Zoran.
Baš tako, mada... Vidit ćemo, Zoran dolazi iz... Evo, interesantan podatak, sada plavi ugao, do sada svi borci crvenog ugla pobedili. Interesantno. Da, da. Vidjet ćemo sada da li će naravno Dušan Zeljko nastaviti taj... Zoran Zeljko nastaviti niz koji su započeli naši borci i njegov brat Dušana. Imao je zaista ozbiljan zadatak. Đorđe, ozbiljan borac, iskusan borac. A i pravi ispit, isto kao što Dušan ima ispit, sada Zoran ima ispit. Dušan ga položio, vidjet ćemo za Zorana. Eto, rekao bih i to, da ukoliko bude malo subjektivan u komentarisanju ovog meča, da mi gledalci ne zamere, jer sa Zoranom Zeljkom treniram. Jako smo bliski i prijatelji smo, tako da, eto, unapred se izvinjavam ukoliko bude malo pristrasan u komentarisanju. Ali opet, ja nisam profesionalni komentator i nadam se da će publika i da će vaši gledalci imati razumevanje za to. Kažeš, nisi profesionalni komentator, ali vrlo dobro obavljaš to više odlično. Posao stručnog konsultanta, to moram da kažem. Iskreno, prvi put sam u ulozi stručnog konsultanta i sviđa mi se sve ovo. A sada crveni ugao, Zoran Zeljko, brat Dušana Zeljka, profesionalni borac, manje više ista karijera, da kažemo, kao brat, do duše, jedan ustavni isti broj meča, sada ga pogledamo malo pre, Dušan radio 3, Zorana čeka četvrti, Zoran ima skor od 2-1, dve pobjede i jedan poraz. Tako je, tako je. Trenira zajedno sa Zoranom, Zoran je jako čvrst momak, jako dobar u greplingu, u rvanju, uz našeg trenera Zokija Vujavskova je mnogo poboljšao stand-up, tako da zaista mislim da može da zapreti u svim segmentima MMA borenja. Kraj sebi ima jako dobre sparing partnere u Family Fight Teamu, pripreme su mu prošle odlično, to znam, da kažeš, iz prve ruke. Tako da, eto, nadam se odličnom nastupu našeg borca. Zanimljivo je to, to sam i ranije napomenuo, reći da Zoran vodi ozbiljnu bitku sa dijabetesom, tako da ne skida previše kilograma koliko inače borci skidaju i mislim da će biti nešto manji u ovom meču od svog protivnika, ali stvarno verujem da to neće prestati Zoranov problem, jer zna koliko je vredno trenirao, zna koliko je odradio jakih sparinga, a s druge strane Zoran Đorđe je pravi ispit za našeg mladog momka. Još jedno metodo izražaja će doći, prepostavljam, matchmaking Armando organizacije. Tako je, mislim, i nadam se da su i gledoci svjesni, a i vi, da Damir Dado Mihajlović ne štedi svoje borce, kao ni do sada. Tako da ovo su sve pravi ispiti, ozbiljni ispiti na putu jednog mladog momka kao što je Zoki. Vidimo Zorana, ušao je u kavez Armade. Ogromna podrška publike. I zaista iščekujemo ovaj duel. Dolazi iz Ferdinandovca, Hrvatska. Predstavlja Sambo i MMA klub Belišće. Visok, 1,80 m. Težak, 83,3 kg. Profesionalni skor, 14 pobjeda, 22 poraza i 1 nerešen. Dame i gospodo, Zoran Traktor Đorđe! U crvenom uglu dolazi iz Bačke Palanke. Predstavlja Family Fight Team. Visok, 1,77 m. Težak, 84,1 kg. Profesionalni skor, 2 pobjede i 1 poraz. Dame i gospodo, Zoran Zeljko! Aleksandar Zorić. Aleksandar Saša Zorić. Sudija se ne menja, da? Odličan sudija iz Zagreba. On također drži klub u Zagrebu. I pravi dobre borce. Počinje prva runda. Sportski pozdrav na početku runde. Zoran kao i brat u kontragardu. E i to mi je isto zanimljivo kod Zorana. Zoran menja gard, inače desnoruk. I evo ga sada. Ali podjednako dobro radi i levi desni gard. Ispitivanje snaga na samom početku. Opet pokušaj levim overhandom, služi se bratovim oružjem.
I sad ozbiljna desna kroče. Po meni Zeljko ne treba žuri, treba bude strpljiv da sluša svoj ugao i polako da gradi ovu borbu. Ovo, odlična desna, odlična desna. Mada Đorđe pokazuje koliko je čvrst. Đorđe je gledao da stisne u žicu, da traži klinč. I evo ga upravo radi to da. Što si najavio i vrši pritisak sad u žicu. Iskreno, Zeljko je onako dosta teško strušiti i zadržati dole, dosta je tvrd. Sad vidjet ćemo će li to Đorđe poći za rukom. Ovdje će biti neko odvajanje, čini mi se, eventualno neki lakat iz odvajanja. Znam šta smo dosta drilovali. Da pokušava Đorđe da pokupi jednu nogu, da krene na single leg. Ali Zeljko to uspješno brani. Okreće situaciju u svoju korist. Pokušava da zavuče, da čini se giljotinu, ali odlično rušenje. Odlično rušenje. Sad ovdje ne treba da žuri, treba da umiri svog protivnika. Da mu kukuje malo odvuče od žice, osigura poziciju i polako. Da radi laktovima, krošejima, upravo ono što smo radili na treningu. A malo pre ste vidjeli u kadru gospodina koji je sve ovo organizovao. Da, Mihajlović. Moj trener, prijatelj, menadžer, eto između ostalog i organizator ovog eventa. Zaista kako to sve postiže, meni mi jasno. I divim mu se na tome. Da traže od Đorđa da ubaci obe butterfly kuke. Kako bi lakše iskontrolisao i Zeljka. Vidimo u Đorđevom uglu također Luka Sumić i Risto Dimitrov. Evo dobra giljotina, može ovdje Zoki da završi, ima stvarno jako dobru giljotinu. Ne bi možda trebao da rizikuje da povuče gard, jer ipak nije duboka. Ali svakako je neprijatno ovdje za Đorđa. Evo vidimo Zoki sad dobro stisnuo. Lepo. Eksplozivno je preneo sve noge, međutim nije uspio da dođe do rušenja. Da, nije uspio da spoji ruke. Đorđe je napravio dobru bazu, raširio noge. No polako, Zeljko ne treba da žuri. Za sada mu dosta dobro ide. Evo, slična situacija kao kada je došlo do onog rušenja malo pre. Opet do rušenja će možda doći. Sada imamo će li Zoki uspiti da spoji ruke. Evo da je jako bitno ne biti konstantno savijen, nego menjati ugle kod tog rušenja. Jer kad ste konstantno savijeni, pritisnuta je dijafragma i brže se umarati. Vidimo da je traktor dosta fizički snažan. Iako nije bilo puno izmjena u stand-upu, dosta aktivna runda. I bit će interesantno za bodovanje. Tako je, tako je. Za sada bih dao lagano prednost Zeljku, zbog tih rušenja koje je imao. Ali dosta blizu runda. Vidimo, odlično, evo. Ali izvuko je glavu, čini se, da. Da, ne ide ovdje Đorđe po rušenju, nego išao na ustajanje jer ima levi underhook. Ali sad se malo lenio, rekao bih, povukao na leđa. I evo sad situacije, 30 sekundi za Zokija da nanese eventualno štete. Ne treba da srblja Zeljko, ovu rundu po meni dobija. Polako. Treba prikupi energije za narednu rundu. Da mnogo Zoki iskusnije radi nego prethodni. Nešto je radio. Ne treba, bez ovoga. Dobra sada ozbiljna kombinacija, hvala bih krošeja, pogodio. Ostio sigurno ovo, Đorđe. Kraj prve runde. Dobra prva runda, rekao bih, gdje je nastavio našeg Zorana Zeljka. Ipak je bio nešto aktivniji, upisao je ta dva ili tri čak rušenja. Pogodio je par dobrih udaraca u stand-upu. Mislim da je ovo njegova runda, da ne bi trebalo da bude neke dileme. I mnogo zrelije radi, recimo, nego sve prethodni meč. To mi se stvarno sviđa kad vidim tako borce, pa ih gledam iz meča u meč kako napreduju. A naravno kada ih lično poznajete, kao što ja poznajem braću Zeljku.
da ode dobra desna ruka, lepo ga je sačekao Zoki. Lepa tranzicija, rušenje. To je to drugo rušenje. I ovdje vidimo kako da svuko sebe. I sviđa mi se što ne paniči, lagano. Nema žurbe, ovdje malo riziko od taj up kick. Da. Ali ono se ono podigo i levi, desni, pa levi kroše. Da, zapreti tu udarcima, rukama. Dobra prva runda za Zeljka. Samo polako istom tempu da nastavi, bez žurbe. Jer iskreno kada je želja prevelika, tad najčešće se prave greške. Treba biti strpljiv i raditi ono što si radi na treningu i to je to. Dobar sad, dobar kik. Da, malo je brada Đođu visoko kod tih kikova. Mislim da to Zoki možda kazni. Vidite, bojažljivo baca taj prednji direkt, nije sigurno u svoje ruke Đođe. Traža od Đođa da pušta direkte. Da, mislim da Zoki može i da radi po telu Đođa. Naročito iz tog kontragarda. Jako je zamanuo, ali daleko da. Sada, silovito krenuo levim. Sada da je prst... Da, čini mi se u tom odvajanju da je zamanuo panično rukom i da je udario Zokije u oko. Naravno, ne namerno, ali otvorene rukavice, dešava se. Mislim da će se Zokije oporaviti i da će se meč nastaviti. Treba bi možda da uzme malo vremena. Delo da može da nastavi. Da, treba malo da uzme vremena, tako je. Ne treba srljati nigde. Spreman je za nastavak i... Nastavlja se druga runda. Da, nije bilo namjerno. Sportski pozdrav. Sada pogodio bio Đođe malo pre levi kroše. Da. Neoprezno je krenuo nalet Zoran Zeljko. Da. Da, panično Đođe baca te ruke. Uf, on sada išao ovaj desni overhand, ali pogodio. Tako je, tvrdi je Đođe. Dobro sad blokirao ovaj middle kick, pokušao da kontrira desnim krošeom. Zeljko. Lepo je bacio underhook. Levi Zeljko, dobro sa koleno. Mora tu paziti Zeljko. Odlično, kreni ga! Bravo, bravo, bravo! Mora paziti ta kolena. Sada dobar nalet Đođa. Tako je. Još jedno koleno. Izašao da na leđa, ali... Bravo, Zeljko. Na kraju se izvukao iz... Tako je. Nepovoljne situacije. Zeljko odlično ga srušio, pokušao čak i ponovo giljotinu. Videli smo Đođa, ali uspio da okrene sve to Zoran Zeljko i da ga pritera u žicu. Vidite kako ta leva ruka kod Đođa kad baci taj prednji direkt pada. Mislim da bi Zoki to trebao da sačeka na kontru. Evo, uspio da spoji ruke, čini mi se ovdje će vjerojatno doći do rušenja. Ubaci kuku, nema rušenja, sad ni slučaj. Tako je. Odlično, dolazi do rušenja Zoran Zeljko. Sad polako, treba da nadiše. Da smiri svog protivnika i onda da počne da radi. Jer ima još nešto manje od 2 minute do kraja. Ne treba da se istroši skroz. Traži sudija akciju od Zorana. Dobro, očekivano. Nešto bi trebalo bude aktivniji. Sad će Đođe da probode košenje.
Vidimo da Đorđe često baci to koleno kako bi napravio veću distancu od Zokija, ali kad već to uradite, treba da tražite ili ustajanje ili bežanje. Već drugi put Saša traži akciju od našeg borca. Ovo, dobar lakac, evo, dobar lakac. Osjeti ovo, Đorđe. A publika je prepoznala te dobar nalet i ono tiže podrška za Zorana. Tako je, zaista publika pomno prati ono što se dešava u Armadinom heksagonu. Vrši pritisak konstantno tim levim laktom i podlakticom. Da, još 30 sekundi do kraja druge runde. Rekao bih i ova da ide u korist našeg borca. Nedvosmisleno. Imao je Đorđe svojih momenata, ali u globalu gledano Zoran je bio taj koji je bio aktivniji, koji je pisao rušenje. Tako da ne bi trebalo da bude nekih nedoumica oko toga ko je pobedio pre dve runde. Gotova i druga runda. Petre, složite se sa mnom, prve dve runde bih rekao da su Zokijeve. E sad, ono što je bitno kod mladih boraca, to ume da bude zamka. Ako znaju da u podsvesti da vode prve dve runde... Popustit će se i... Da. To je zamka upravo protiv ovakvih iskusnih boraca kao tako, što je... Tako je, nadam se da to neće biti slučaj sa našim Zokijem. On treba da nastavi istom ovaj ritmu da radi. I definitivno je pokazao da može da i tekako parira Đorđu. Naravno, ima ta rušenja odlična. Tako je. To pre svega. Ne sumnjam da će Dado Mihajlović dati pravi savjet. U ovoj minuti odmora. Pomno ga sluša Zoran Zeljko. Tako je. Tu je naš trener Zoki Zoran Vujackov. Mislim da Zoki bolji ugao nije mogao da ima. Dobili su posljednje instrukcije sad jedan i drugi. Tako je, i posljednja runda pred njima. Čekamo početak treće runde. Evo savjet iz ugla Zorana Đorđa da treba da sve od sebi da krene napred. Uf, odličan desni preko ruke, duše okrznuje. To je ono što sam napomenuo, da Đorđeva ruka leva posle tog prednjeg direkta padne. Uf, dobar levi krošo, sada još bolji udarac nego i malo pre. Tako je. Da, ne treba tuča Zokiju. Đorđe lepo to okreće, tako je, tako je. Luka Sumić i Riso Dimitrov u uglu Zorana Đorđa. Tu su odmah pored nas, slušam dobre savjete mu davaju. Đorđe nikako ne bih smio da završi donji u ovoj rundi. Zoki uspio da spoje ruke, da, ima tu rušenje. Ide na rušenje i dolazi do njega. Jako, jako lepo, ovdje baš iz prenace odigrala ova akcija. Mogao sam baš dobro da vidim te Zokijeve ruke, kako je uhvatio ten finger squat. Zakopčao tik iznad kolena i upisao još jedno double leg rušenje. Recimo, ono što mi radimo na treningu, to bih volio sad vidim kod Zokija, da poveže recimo dva lakta jaka. Jer on baci jedan i stane. A Đorđe bude spreman za taj jedan, recimo. A mislim kad bi povezao dva brza lakta, jedan za drugi, da bi taj drugi gotovo sigurno prošao. Da, dobro, desno je šeo parterom, ali ide Đorđe ovdje napada telo. Vidite, Đorđe često koristi taj knee shield, desnu nogu, bacuje koleno, pravi distancu. Lepo ovdje Zeljko, po meni treba da zakopča, da spusti bazu, da kontroliši svog protivnika i da nanosi štetu. Da vidimo da je Đorđe isto lepo potkovan u parteru, lepo radi kukovima. Pokušat će Đorđe sigurno neku završnicu, iskusan je on čovjek, jer sigurno sam da i on sam zna da gubi.
Vidite, Đorđe ima levi underhook. Duboko je ušao. Zoki tu treba da zakopča Wizard i da proba da ga koliko toliko iskontroliše. Evo, odlično, odlično je to Đorđe uradio. I podigli su se sada. Tako je. Iz Đorđevog ugla savjetuju kolena ili rušenje. Da, bravo, Zeljko, odlično, odlično, završeno na leđima, odlično. Sad evo i u sajdu, mislim da je ovo prilika da Zoki pređe u mount. I došao do svog ugla. O, odlično, odlično, lakat iz okreta. Atraktivno. To je ono što radimo kod našeg trenera, Zokija Vujackova, svaka čast. Često drilujemo tu kombinaciju. Da, da izgleda da je Đorđe umoran dosta, iako je imao, čini mi se, čisto ustajanje, on se vratio na leđa. Dobri savjet iz njegovog ugla, ali uprkos tome on ne uspio da ih sprovede u delo. Zok ima lepu kontrolu. Nema šta. Traže akciju iz... Pa da, evidentno je da gubi čovjek, mislim. Ako želi pobedu, mora da da sve od sebe, da ide na završnicu neku ili eventualno ustajanje i traži nokaut. Teče posljednji minut. Nema potrebe Zeljka da poradi, ali... Dobar lakat, ovdje je bio Zorana Zeljka. I još sada, odlično, odlično. Pola minuta do kraja ove runde, treće je ujedno i posljednje. Zreo nastup za sada Zorana Zeljka. Protiv mnogo, mnogo iskusnijeg protivnika. I ovo je zaista bio pravi test za Zokija. Poslednjih 10 sekundi. Sada treba da Zoki sve od sebe. Kako bi ostao još bolji utisak na sudije. Mada svakako mislim da on jednoglasno pobeđuje ovu borbu. Ali nije na nama da sudimo, ali tako? Posao ostavljamo našim sudijama. Samo da vidimo šta je problem, ostaje da leži Đorđe, ali... Da, mislim da je isključen. Da je od umora, da nije povreda, da. Sjajna borba. Sjajna predstava Zorana Zeljka. Još jedna borba koja odlazi do sudijske odluke. Nevjerovatno, da. Ali vidimo veliko oduševljenje u crvenom uglu. Jako lepo rušenje ovde. Nema šta, zreo nastup. Ovo je bio baš lepa, da kažemo, grappling razmjena. Sudija Saša Zorić zove borce na sredinu heksagona. Čekamo zadnje proglašenje. Jednoglasnom sudijskom odlukom pobednik Zoran Zeljko! Zoran Zeljko jednoglasnom sudijskom odlukom nastavlja tu seriju crvenog ugla. To moram da kažem. Ali sjajan je bio, zaista. Jeste, nema šta. Fantastično ovo izveo. Kada znam celu njegovu priču koja je iza svega ovoga, baš mi je onako toplo oko srca, što bi se rekao. Zaslužili su zaista i oni Dušan ove pobjede danas, majestrane nastupe, naporni mečevi zaista, ali da čujemo prvo što ima da izjavi Zoran. Zorane, čestitke, utisci. Hvala svima koji ste došli. Samo par ljudi kad smo počeli smo verovali u nas, to su naši treneri. Hvala svima iz mog tima, Family Fight tima. Hvala svima iz mog tima iz Bačke Palanke, Ema Team Shogun. Hvala Dadi koji mi je dao mogućnost da treniram ovdje i da se borim pred ljudima koje ja volim. Hvala svima koji su učestvovali u kampu i svakom treningu koji sam odradio. Bez vas nikada ovo ne bi napravio i hvala svima koji ste došli i uživajte u glavnim borbama. Dame i gospodo, Zoran Zeljko! Čuli smo Zorana Zeljka, jedan zaista sjajan momak.
Evo još jedna slika sa njegovim timom. Treća pobjeda u karijeri u četvrtom meču. Dakle, 3-1 je sada skor Zorana Zeljka. Da, baš zreo nastup Zorana. Puno mi je srce zbog toga. Slušao je svoj ugao, nije srljao kao ranije, što je bio slučaj. I zadao je puno stresa i nervoze svojim trenerima. Sad je jednako bio disciplinovan, slušao je, što je negde i sazrevanje jednog borca. Sve zreli, zreli generalno njih dvojica. Ispred nas je sada co-main event. Tako je. Duel između neporaženog Miljana Zdravkovića, koji večeras ima sigurno možda i najveći izazov u karijeri, a to je protivnik iz Uzbekistana, Amirdžon Gafurov. Čućemo i zvaničnu najavu sada za taj duel. Da, da. Dame i gospodo, stigli smo do šeste borbe večeri našeg co-main eventa. Ova borba održat će se u bantamweight kategoriji do 61 kg. Spremite se za istinski spektakl. U plavom uglu, Amirdžon Gafurov, the motivator! Hello guys, I am Amirdžon Gafurov. I'm from in Uzbekistan, I live in Germany. My team, Integra Fight Gym, I am here to make a good fight. I will surprise you guys. Evo ga i Amirdžon Gafurov, videli ste malo pre kako se i predstavio svima u tom kratkom eto promo spotu. Amirdžon Gafurov dolazi iz Motivator tima, ali iz jednog kluba u Nemačkoj gde živi i trenira. Eto, momak koji se preselio iz Uzbekistana za Nemačku gde trenira. Inače ima plavi pojas u brazilskoj jiu-jitsu, isto tako je master sporta u sambu, što možete videti kako izlazi do borilišta. Prepoznatljivo je sambo opremi. Amirdžon motivator Gafurov, 7 mečeva za sada u karijeri, 4 pobede, 3 poraza, najviše svoje mečeve radio u Rusiji. Nakon toga kako je prešao Nemačko, je to počeo tu da se bori takođe. Izuzetno nezgodan protivnik, naravno, više preferira parter i grappling discipline. To dovoljno govori, kažem, rezultati koji ima master sporta u sambu. Plavi pojas u brazilskoj jiu-jitsu. To je nezgodan protivnik i možemo slobodno da kažemo glavni, najveći problem i najveći izazov u karijeri za sada za Miljana Zdravkovića, jednog od naših najperspektivnijih boraca, neporažen je Miljan 5-0. Eto, dva meča više ima Gafurov, 4-3 je njegov skor. I opet, zaista momak iz Uzbekistana, interesantno je da imamo priliku da gledamo na Armadi momke iz raznih zemalja. Eto, Gafurov danas dolazi iz Uzbekistana. Tako je, sigurno će biti dobar meč, dobar ispit za našeg Miljana. Eto, napomenuo bih i to da Miljan dolazi iz Sekutora i Smedereva, koji je osnovan 2011. godine. Osnivač Sekutora u Smederevu je Goran Ristić. I zapravo Sekutor i Smedereva potiče od Sekutora iz Beograda, ali dosta radi samostalno. I kao što i sami možete vidjeti, pravi odlične borce. Pored Miljana Zdravkovića, koji je jedan od naših najvećih MMA prospekata, tu treba pomenuti i Nemanju Dečinovića, koji je imao sjajan nastup u svom profi debiju na SBC 41 protiv Luke Lakića, koji smo imali prilike da gledamo danas i koji je pobedio. Zanimljivo je reći to za Miljana, da je u svom trećem meču nastupao na Brave-u. Znamo i svi šta je Brave, jedna od najvećih svjetskih organizacija iz Bahreina, i tu je upisao pobedu nad ozbiljnim borcem. U crvenom uglu, Miljan Zdravković! Moje ime je Miljan Zdravković, dolazim iz Sektor Smedereva. Došao sam ovde da predstavim svoj klub, svoju zemlju, da pokažem srce i svoju veštinu. Moj protivnik izabrao je najgori mogući put. Došao je u Srbiju pred našu publiku, nije skinuo kile, nije ispao profesionalac, tako da ne vidim dobar način da se ovo završi za njega. Pokazat ćemo mu šta znači biti profesionalac. Čuli ste Miljana Zdravkovića i ja bih se nadovezao na ovo što je on rekao, to je da njegov protivnik nije, kako kaže, skinuo kile, zapravo nije zadovoljio ovak meč do 61 kg.
da Furov imao 62,4, čini mi se, čini se kilogram preko, i 200 da je da, imao ili 62,2, da, tako nešto, da. Bilo, da. Imao uglavnom kilogram nešto preko, zaista nepoštovanje protivnika i organizacije, ali ja mislim opet razumemo, svaki stvari se dešavaju. Tako je, tako je, to nije nešto što se ne dešava, nije sportski, ali opet. Dodao bih za Miljana i to da je Miljan trebao da nastupa i na KSV-u, a KSV znamo i sami najjača evropska organizacija i već zakazan meč je imamo, ali njegov protivnik je odbio da nastupi sa njim i zbog toga nije upisao debi u najjačoj evropskoj organizaciji. I, ali opet, da kažemo, borio se u jednoj najjačoj svjetskoj, to je Brave. Tako je, Brave, tako je, tako je. I čuo sam da je Miljan veoma, veoma motivisan da radi u Srbiji pred domaćom publikom, a mislim da bolju pozornicu od Armade koji organizuje Demir Radu Mihajlović nije mogao da naći. Tako da sam siguran gotovo da će Miljana još gledati u Armadi i da će kroz Armadu graditi svoj put do vrha, nadamo se i UFC-a. U plavom uglu, rođen u Uzbekistanu, živi u Nemačkoj, predstavlja Integra Fight Gym, visok 1,65 m, težak 62,7 kg, profesionalni skor 6 pobjeda, 3 poraza. Dami i gospodo, Amirjan Gafurov, motivator! U crvenom uglu dolazi iz Smedereva, predstavlja Sekutor Smederevo, visok 1,65 m, težak 61,40 kg, profesionalni skor 5 pobjeda, bez poraza. Dami i gospodo, ovo je Miljan Zdravković! Ogromna podrška za domaćeg borca. Borac iz Nemačke nije ispunio dogovorenu kilažu, pa će na početku svake runde dobiti kazneni poen. Sudija u kavezu, Aleksandar Zorić. Eto, čuli ste, obično se ovako postupa da, kao kazna za... Tako je, zapravo Gafurov ne može da pobedi osim završnicom, tako? Upravo to. Manje više ili da dominira runde 10-8. Ima uvek minus boda. Eto, nekad se, najčešće se ovako kažnjavaju borci, kažnjavaju tako, a nekad znamo i da se oduzme deo honorara pa se daje protivniku. Ima raznih, eto, kazni. Tako je, mislim da je i po tom pitanju Armada onako baš profesionalna. Tako da mislim da će možda i to biti slučaj sa Gafurovim i da će deo njegovog honorara otići Miljanu. No, svakako, blaga prednost za Miljana, mislim, nije blaga, ozbiljna prednost da je bod oduzet protivniku, samo evo ga da to sudija objavi, naravno, pre početka. Tako će biti na početku svake runde, ali vidjet ćemo kako će već sudija signalizirati i počinje prva runda. Promenio kart, vidimo Gafurov. Napao ovde, ali odlično je izbjegao ovo rušenje. Napao levu nogu, više na single leg Gafurov, ali sjajno reaguje Miljan. Da, odlična reakcija. O, odlično. Uf. Odlično je počela borba. Okliznuo se sada Gafurov. Vidimo kako ga pikira Zdravković. I uspio da dođe do te pozicije koju želi. Hvata ovde giljotinu. Ali nema čini se prostora i pustit će odmah sa tim hvatom Miljan Zdravković. Lepo ustajanje. Evo giljotina. A sada dosta bolje izgleda ovo. Da, čini mi se. Ali ipak je popustio, ne želi da mu se ukisile ruke. Kasni sa reakcijom Gafurov, pokušao desni overhand. Koliko je Miljan skoncentrisan, ne skida oči sa svog protivnika. Odlično drži distancu.
Ja mislim da je Gafurovu konstantno neprijatno. Vidite, Miljan je uvijek za nijansu. Sada ga pojuri ovim levim aprekatom telo, međutim, uspio nekako da izbjegne to Gafurov. Interesantan je to napad. Dobar sada udarac Gafurova. Jedan calf kick. Šerušinja, poleteli obojice, metar i po sigurno. Da, da. Eksplozivan ulazak. Diže ga sada, ali uspio da se održi nekako. Rukom se zaustavio, čini mi se. Da, da. Miljan Zdravković ne odustaje od tog rušenja. Gafurov pokazuje jaku vrvačku bazu. Kreće da radi sada laktovima Zdravković. Odlično, odlično uspio Miljan. Uspio da se pobedi, stiže podrška za njega sada. Odličan calf kick. Gafurov uzvraća. Ali Gafurov deluje da više gleda da bude zatvoren, da traži nalet, neko otvaranje i onda ide na rušenje. Da, sigurno je da se tu mnogo konfornije osjeća nego u stand-upu. Mada ne treba nikoga poceniti, treba biti disciplinovan i raditi. Čeka taj široki desni. Gafurov. Još jedan, ali opet je ostao kratak. Konstantno mu skraćuju uglove, vidimo, lepo se kreće Miljan. Veoma sadržajna prva runda. Evo sad sam pogledao na sat, još samo 30 sekundi ostalo do kraja. Baš mi je proletela. Dobra prednja u telo. Još je dobar half kick. Sada atraktivno od spinning backih, da. Ali nije to prošlo i gotova. Kraj runde. Prva runda. Dobra, dobra prva runda, sadržajna. Ova borci su imali svojih momenata. Isto, mislim, nezahvalan posao za sudije. Miljan je bio nešto konkretniji u stand-upu, dok je Gafurov više inicirao taj rvački deo, mada Miljan mu je svaki put ustajao. Vrlo kratko je Gafurov uspio da uspostavi kontrolu. Ovdje pokušao giljotine, vjerojatno nije bio zadovoljan kako je zakopčao Miljan. Te je pustio. To je taj puškik u facu koji je plasirao Gafurov. Odlično bacanje, ali odlična reakcija Miljana. Sve je spremno za početak druge runde. Tu je već na sredini spreman jer čeka Miljan. Mora da ga vrati malo sudija nazad. Naravno, pre početka runde, evo, ponovo će minus poen napomenuti za Gafurova. Druga runda. Pokuša high kicka. Da. Sada finta je odmah rušenje, ali još uvek nije uspio da sruši Gafurov. Miljana, brani se Zdravković.
Podigao ga, ali iz ovoga se nekako izlači, nije došao na zemlju. Stanković, sjajna odbrana. Imam Gafurov, počeo je polako, ide ka natrag, verovatno se malo istrošio pod ovog pokušaja rušenja. I dosta više mišićne mase imao od našeg Miljana, što mislim da će mu, kako meč bude odmicao, biti veći problem. Odlično, odlično, Miljan fintira. I teraz od protivnika na konstantan rad, na konstantnu kretnju. Malo mrtvili borbu i jedan i drugi, odnosno... Upasivili su, da. Miljan ne srlja nigde. Tako je uvijek. Na početku svake runde ima bod prednosti. Ne žuri, pametno gradi priču. Gafurov je taj koji bi trebao da inicira borbu. Jer on je taj koji je u zaostatku i gotovo nemoguće da pobedi drugačije osim završnicom ili nokautom. Se zaleteo bio, ali bez nekog konkretnog plana, videli smo, borio glavu i pustio te krošeje, pa ako neki pogodi, pogodio je, tim sistemom je išao Gafurov. To je to nasadlje, Gafurov po starom zatvoren je, eventualno ovaj neki direkt ili black kick, ne srlje nigde, ili ovako kontra, čeka da krene Miljan napred pa da on pokuša da... Ali nema šta, naš Miljan baš lepo radi pametno. Kao da ima 20 mečeva, ne samo 5. Iskusno, ne žuri. Dobro, sada desni u telo, sjajan direkt Zdravkovića. Levi kroše. Još jedan calf kick. Uzvraća Gafurov. Nekako mi je dojam da Gafurov polako ostaje bez kondicije, jer svestan je da gubi ovu borbu. I pogađa, mogu tu sada levi overhand, ali nije to nešto. Morao bi više da inicira borbu i da bude on taj koji stiska Miljana. A mi gledamo upravo suprotno. Ali to mi se sviđa kod Miljana. Miljan time pokazuje da je on pravi borac, pravi ratnik. Iako bodovno, verovatno će dobiti ovu borbu. Miljan je taj koji pravi konstantan pritisak. Odlična kretnja. Sudija opominje Miljana za prste. Ovde mora bude Miljan oprezan. Par sekundi do kraja druge runde. I ona ide na stranu našeg Miljana Zdravkovića. Gotovo je druga runda, svakako ide na stranu Miljana. Nešto manje aktivna nego prva, ali opet... A i nema potrebe da srlje bilo gde, naravno, minus bod svakoj rundi za Gafurova. A i bez tog boda Miljan je dobio ovu. Dominantin, da. Tako je, tako. Evo, vidit ćemo još jednom.
Ovo je zaista izbjegao. Da, ali vidite kako je Miljan jako se lepo snašao, znači bukvalno... Miljan je bio taj koji je konstantan pritisak napred pravio, više je pogađao. I Gafuro je pogodio par dobrih udaraca, nema šta, ali opet prednost Miljanu. Naravno, kao i u prethodne dve runde, na početku sudija skida jedan poen Gafurovu. Gleda Miljana, izgleda mi dosta sveže, iako je početak treće runde. Lepo leg kikom ovu rundu. Uf, ovo je osetio Gafurov. Oštetio ga ovde Miljan. Ti kalf kikovi su zaista neugodni. Narušite kod sedma na pravo mesto. Vidimo da je sad Gafurov promenio gard. Evo ga, high kick. Pripremao ga je dosta tim kalf kikovim Miljan. Vidimo da Gafurov i dalje nisu da se oporaju ta kalf kika. Radi kontragard. Mislim da će Miljan iskoristiti prvu priliku. I pogodio je, čini se, onaj desni direkt. Malo izgubio ravnotežu, dalo toga, nisam siguran. Gafurov odmah pojurio rušenje, što isto možda zna gde je bio u krizi. Da. Evo. Nešto što je svojstveno za Dagestancu, ali Miljan zaista fantastična reakcija. A iz te pozicije je dosta teško da se neko izvuče. Da, da. Gafurov je krenuo samo da popravlja taj, da kaže, tu kontrolu noga, ali Miljan je samo eksplodirao i ustao gore. Svaka čast, stvarno. Fenomenalno radi Miljan za sada. I sviđa mi se što jako dobro kombinuje ručne i nožne tehnike. I mislim da će prvom prilikom opet uputiti taj calf kick. Jer evidentno je leva noga Gafurova oštećena. Sada atraktivno leteće koleno. E sada mora da bude oprezan. Da, da, da. Pogodio je desni groše Gafurov. Da, da. Međutim, brzo se iz te situacije izvukao Miljan. Miljan može ovdje da traži, može i desni lakat. Vidimo da ga namešta za rušenje. Da, Gafurov ima dobru bazu, teško njega srušiti, tako. Aj, nema potrebe da srlje, tako je. Na pola smo treće runde. Gafurov sve teže diše, ako mogu da primetim. Da, ali opet treba biti Miljan oprezu. Gafurov je takav tip borca, čini mi se, koji može uvek da eksplodira. Sada pogađa lakat. Desni lakat, da, da. Evo opet taj calf kick desni. Bilo je pitanje da kad će pustiti. Nije baš najbolje seo, ali opet vidimo da sad Gafurov... Menja gard. Menja gard opet. Desni direkt kroz ruke. Jako, jako zrelo radi Miljan. Sada, vodi kick, sjajan, blizu ovo završnice, ide Hammer Fistovima, ide sada i Laktovi, to je to! To je to! Kakav nastup mladog Miljana Zdravkovića, bez obzira što imao prednost svaku rundu u bodovnom smislu. Momak je pokazao da je pravi borac i ratnik, ogromna podrška, išao je na finiš, fenomenalno. Sjajan Miljan Zdravković, odličan body kick i onda je silovito krenuo Hammer Fistovima, nakon toga i Laktovi. Da, da, osjetio je kraj i krenuo je
silovito, dok sudija nije ušao i prekinuo ovaj meč. Vidimo da Gafurov i dalje ne može se oporaviti od tog body kicka. Jedna čekam, idem iskreno, šedam taj snimak. Da, da. Čini mi se nešto ispod ovaj plečica da je dobio tu okolini pupka, da kažemo, i da ga to onako izduvalo. A vidjet ćemo nustvore snimku. Odmah smo videli, uklatio se, pao, da, da. I odmah je silovito krenuo. U jednom momentu sam se uplašio da nije niski udarac, ali nije definitivno. E, da vidimo. To su ti kao kikovi, vidite kako loše dragovo. Već je bio, vidimo, umoran ovde. High kick. High kick. Ovo su dodaši sad svi momente, čini mi se, iz prethodne runde. Tako je, tako je. Sad, evo ovde, ja mislim, taj... Ne, ovo je koleno. Ovo je pokušaj kolena, da. To je bilo dosta atraktivno. Ali prvo da čujemo zvanično proglašenje pobednika. To je desni lakat. Tehničkim nokautom, pobednik Miljan Zrakavić! Pobeda tehničkim nokautom, bukvalno kako smo čuli proglašenje, videli smo taj udarac. Strašan udarac. Zamenik direktora, školski. Sjajno je to pogodio. Svaka čast za Miljana Zrakovića. Stvarno mislim iz ovog momka, ovo je prvi put da gledam uživo, stvarno mislim da su mu nekako dometi jako, jako visoko. Vidim ga zaista u najvećim organizacijama. Moram da se složimo, no, vidim ovde sjajan. Udarac u telo. Ne, ne, odličan. I vidite kako on namjeri sa ovaj žargonski rečeno krv. I išao je do kraja po finiš. I on ovde lako, da, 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 fantastično. Gafurov se nije inteligentno branio. Da čujemo i Miljana. Kaže Stana, šest pobjeda bez poraza. Čestitke i da čujemo utiske. Pa ništa, eto. Za početak želim da kažem u ovom kampu da god da sam radio, sve je krešlo naopak. Znači sve je išlo naopak što je moglo da ode naopak. Tako da, dosta mi značila ova pobjeda. U mojim očima nisam bio spreman, imao sam veliku tremu, ali na kraju ipak se ispostavilo. Da. Moj trener Goran uvek ima savršen plan, kakva god situacija bila. Tako da, to je to. Nadam se da ste svi uživali. Običao sam spektakl. Dobili ste spektakl. Dami gospodo, Miljan Zdravković! Sjajni Miljan Zdravković. Čuli smo, eto, kaže da njegovim očima nije bio spreman, da imao tremu. Skroman u svojim izjavama, ali furiozan u nastupu. Tako je. Fantastičan šesti meč, šesta pobjeda. Gafurov sad ide na 4-4, izjednačujemo je skor. Neverovatno, zaista izdanje i pravo uvertira za ono što nas čeka. To je main event, glavna borba večeri, teška kategorija. Preko 93 kg, Jovan Lenka protiv Vlada Neferanovića. Sutar dva teškaša. A znamo svi da je publika veoma zainteresovana za mečeve teškaša. Nekako je tako bilo, da, teška kategorija najatraktivnija. Da ja sam nekako to probao da shvatim zbog čega je to tako i stvarno mislim da ljudi imaju osjećaj kad vide borci, da kažem, iz tih lakših kategorija da bi oni mogli se nositi s njima, što je zapravo nemoguće. Vreme za naš main event! Sedma borba večerašnjeg spektakla! U heavyweight kategoriji preko 93 kg! U plavom uglu! Vlado Neferanović! Ja sam Vlado Neferanović, dolazim iz Hrvatske, došao sam ovdje da pobjedim. Da pokaže sve što znam i očekujte krvavu borbu i start od samoga početka, da krenemo žestoko i to je to, vidimo se. Čuli ste najavu Vlada Neferanovića da će biti krvava borba. Vlado Neferanović, neko ko je radio srednju kategoriju, polu tešku, evo sada ga vidimo i u teškoj, zaista interesantno da je podigao kilažu, čovjek koji je to dosta da. Iskusan, 15 borbi, 8 pobjeda, 7 poraza. Mislim da njegov odnos pobjede i poraza ne govori dovoljno o tome koliko on dobar zapravo borac. Ovo nije prije nastup u teškoj kategoriji, gledao sam ga protiv Mladena Kujundžića, hrvatskog kickboksera u FNC-u, to je Vlado, da kažemo, rutinski rešio u prvoj rundi. Neki čovjek, da, sjajan u parteru. Ali mislim da će večeras imati mnogo, mnogo teži zadatak. Jer Jovan Leka, od koje je došao u Family Fight Team, nije više samo darač. Jako je raznovrsan borac. Podjednako dobar u svim segmentima borbe, rekao bih. Stvarno, mislim da će ovo biti težak posao za Vlado. Opet, s druge strane, Jovan neće imati lak zadatak. Vidimo da Vlado izgleda impresivno. Ubeđen sam da će od prve minute se zaletiti jako. Široko s krošejima, low kickovima, da će probati traži klinč, rušenje.
ali eto, mislim, nikad se ne zna, vidjet ćemo. Zanimljivo je reći da Vlado Neferanović dolazi iz Privlake, iz mjesta odakle je čuveni Mirko Krokap i nekako ovako gledam telesno i likom, čak je malo i podsjeća na Krokapa. Izgleda da je to ta slavonska genetika. Nastupa za klub iz Valnes klub iz Vinkovaca. Tu u klubu najdružnije ime mu je, čini mi se, Mario Žgela, odličan hrvatski poluteškaš, koji je također trebao da nastupi novi Armadi, ali je bilo malo muke oko pronalaska protivnika, tako da je ostao bez nastupa. Ljudi nisu ni svjesni. U prvom uglu, Jovan Leka! Ja sam Leka Jovan i došao sam večeras da pred domaćom publikom pokažem šta znače nivoji u MMA sportu. Očekujem brutalnu borbu kao i završnicu sredinom druge runde. Čuli ste Jovana Leku, glavna borba večeri, glavna zvezda večeri, možemo reći Jovan Leka, 6 mečeva, do sada 5 pobjeda, jedan poraz, interesantno, taj jedan jedini poraz u karijeri naneo mu je Stevan Jarić, Jovanovi, kolega. Tvoj klubski kolega i drugar pre svega, tako je, tako je. To moramo da kažemo. Nakon toga niz 4 pobjede, posljednje nad Ajonom Grigorijom Armadi, 4 upravo na prošlom eventu. Prekid u drugoj rundi, interesantno, nikad nije išao Leka na sudijsku odluku, znajući ga teško da će večeras ići. Da, nekako mi u šali znamo da kažemo da je zapravo Stevan prekretnica Jovanove karijere, ali zaista on nakon tog mečka je uvideo neke svoje slabosti i dečko nije imao visok ego, došao u naš klub, počeo trenira. Njegovo znanje o rvanju parteru nije bilo na nekom nivou, ali stvarno se digao za jako kratak vremenski period, jako puno. U kampu za ovaj meč puno mu je pomogao naš najbolji teškaš Darko Stošić, koji također ima nastup na KSV-u 15. jula protiv dobrog slovačkog borca koji debituje u KSV-u Stepana Vojčaka. Tako da je to puno mi srce što možemo jedni drugima da pomažemo i da gradimo neku zajedničku priču. Eto, ovim putem bih poželao i Darku i Davidu i njegovom treneru sreću na nastupu u KSV-u, a sada se vratimo na meč koji je ispred nas. Pripreme Jovana Leke su prošle odlično i stvarno mislim da je pripremio odličnu taktiku za meč protiv Vlade Neferanovića. Neće ga otkriti, tu smo mi bliže plavom uglu, pa da pokaže to Leka u kavezu. Jedan zaista veliki talenat. Jako je raznovrstan, jako dobro drži distancu, gađa i kikovima, i lakovima, i rukama, i rve. I stvarno ima taj borilački IQ jako visok. I što je fascinantno da momka njegovih godina jako je opušten. I nadamo se jako dobro meču i dobro nastupu. Dolazi iz Privlake, Hrvatska predstavlja Valenstein, visok 1,85 m, težak 112,9 kg, profesionalni skor 8 pobjeda i 7 poraza. Večeras u plavom uglu Vlado Neferanović! U crvenom uglu dolazi iz Novog Sada, Srbija predstavlja Family Fight Team, visok 1,94 m, težak 114 kg, profesionalni skor 5 pobjeda i 1 poraz. Dami i gospodo, borac u crvenom uglu je Jovan Leka! Sudija u kavezu Aleksandar Zorić. Sportski pozdrav. Dobili posljednje instrukcije, jedan i drugi od sudije Zorića. Sve je spremno za spektakl, sve je spremno za početak glavne borbe večeri. Jovan Leka, Vlado Neferanović. Teška kategorija. Ne znam ti, Petre, ja nekako kad vidim ove velike ljude u kavezu, nekako ima drugačiji osjećaj. Nego malo pre sigurno, da. Da, svaki pokret se čuje. Pozdrav na startu i... Vidimo, Leka je taj koji je uzeo centar kaveza.
Očekujem da će Vlado krenuti jako sa low kickovima i širokim krošejima. Da, ovdje fintira rušenjem, da ništa od toga. Jovan je jako strpljiv. To je taj low kick. Nizak udarac, videlo se dalje davde. Da. Evo, može da bude nezgodno. Uf, da. Nema priče sa uglom. Da, i to baš u prvih 30 sekundi borbe. Videlo se da je gađa, a vidit ćemo odavde unutrašnji. Treba Jovan da uzme više vremena slobodno. Da, vidi se da je bio udarac. 5 minuta medical time, ali ne vjerujem da će... Neće uzeti svih 5, tako je. Treba da uzme dovoljno da se oporavi. Može da nastavi Leka. I on je svestan da nije namjerno nišao protivnik. Da vidimo. Sada razmjena na sredini. Da, Vlado spušta glavu, bacite široke krošeje. Da. Malo mi... Mnogo mi smireniji djeluje Jovan za sada. Vlada. Sada dobra kombinacija, ali lepo ramenom izblokirao malo pravi kroše. Jovan Leka. Ide na rušenje sada. Neferanović. Da. To sam očekivao od Neferanovića, će raditi široki krošej i stiskanje u žicu. Ima par završnica Neferanović giljotinom. Sigurno nije ugodno ovdje Jovanu, nadam se da će se izvući iz ove situacije. Ovo je zaista nepovoljna situacija, ali reaguje na vreme, konstantno vidimo. Jovan neće tapkat sigurno. Nadam se kad se izvuče, ovo je problem za Vlado, da će se ukiseliti. I da, popustio se tim hvatom. Bravo za Jovana. Izdrže ozbiljan nalet Neferanovića. Evo sad, još jedno. Šta pokušaj rušenja, ista situacija, ali sada ga Leka okreće. To je to! Ovdje Jovan jako opasan. Jako opasan sa svojim laktovima, a nadam se će to i pokazati. Ima ovdje side control. Naravno. A Jovan ne žuri nigde, polako, smireno. Vraća Vladu na pod. Kontrola donje noge. Da, Vlado traži opet giljotinu. Mislim da se tu samo kiseli, iskreno, da nema toga ništa. Zavuko je tu ruku, vidimo Neferanović. Da, sad je ušlo malo dublje to. Neugodan je ovo položaj za Leku. Ali bori se da se izvuče Leka i izvuko je Vlado još jednom sjajno. Sad je u polugardu, da. Ovo je situacija i pozicija koju Jovan jako voli i jako dobro radi iz nje. Sad ćemo da vidimo. Evo Jovan. Sad ćemo da vidimo. Pokušava da pređe u full mount. Da. Mada je, mislim, malo nezgodna situacija. Bolje da se vrati u polugard po meni. Sad ćemo, evo, desni lakat. I kreće grounder pound, ospirno utrban sada Neferanović. Treba možda Jovan da nastavi. Da nastavi sa desnom rukom. Sada je par ozbiljnih udaraca, Jovan Leka. Da. Vlado se, čini mi se, zakiselio već dosta dobro. Par puta pokušao giljotinu i to baš napore velike uložio u tu završnicu, do koje naravno nije došlo. Da. Jovan lepo radi, strpljivo. Evo, prilike za još jedno rušenje. Sada treba paziti u giljotinu. Vidimo da Vlado konstantno pokušava. Kret sada i teče posljednji minut prve runde. Sad će Jovan. Dobar prednji direkt. Ej, dobro, sada koleno. Ovo, dobro sad rušenje, da. Spore da sruši Neferanović Jovana Leku. Leka treba da se izlači, dobro sad desna ruka, bravo Jovane. Mora sad Jovan da ustaje.
Odlično, odlično. Odlično, sada opata leđa ovde. Mislim da je malo vremena za neku završnicu, ali treba da radi udarcima. To, i kreće levom to, sada. To. Sjajna pozicija. Sudje to prekrivo bio! To je to! Pobjeda Jovana Leke! Jovan Leka, šesta pobjeda! Ovo je nevjerovatno! Pobjeda Jovana Leke! Pokazuje zašto je, zašto važi za najmlađeg potencijala i najvećeg na ovim prostorima. Svaka čast Jovane, odličan nastup. Jovan Leka, završnica u prvoj rundi. Svaka čast Jovane. Odlično pripremljena taktika. Perfektno je odradio ovaj meč. Da, da, protiv mnogo, mnogo iskusnijeg i tvrdog Vlade Neferanovića. Dva puta ga Neferanović hvatu giljotinu, pokušao. Sve to stoički izdržao Jovan Leka i videli smo posle sjajna tranzicija. Čak je strušio Neferanović, Leka mu uzeo leđa. Krenuo je levo da radi, fantastična završnica u prvoj rundi. Sjajni, sjajni Jovan Leka. Da vidimo još jedan, evo ga. A videli ste, on je došao kod nas kao stand-up borac. A vidite šta sad radi u parteru. A završio u parteru, neverovatno. Strašno, strašno. Sportski pozdrav naravno na kraju i čekamo sad zvanično proglašenje. Nema šta, ovo je... Vlade ovde bio gotovo, da, da. Nije se pravi inteligentno. Jovan Leka! Jovan Leka, pobjeda tehničkim knockoutom, šesta pobjeda u karijeri. Petre Lanasko, da mi nećeš zamjeriti, ja bih te na nekih 30 sekundi napustio, kad je onda izjavu samo da se pozdravim sa njim, pa se vraćam na mesto. Naravno, naravno. Ide Dragutin do svog klubskog kolege, kako da im uskratim ovaj moment taman posla. Sjajni Jovan Leka, obradovano sve, naravno, a i publiku ovde u hali Tikvara. Zaista je vrela atmosfera bila da čujemo izjavu. Ajmo jedno fotkanje da udahne malo. Šalio ste. Dami gospodo, Jovan Leka. Molim samo kameru ono tamo da snimi. Ako nije problem, pogledajte terminu. Hvala vam ljudi. Bez vas, bukvalno sam niko i ništa. Naravno, najveću zahvalnost mom Family Fight timu. Damiru Mihajloviću pre svega, Nikoli Kulinoviću. Donovu Jasku, naravno, cijelom mom timu. Šta da kažem, ono što sam rekao, to sam i ostvario, postoje nivoji, a podsjetit ću vas dobro ko sam i šta sam, pošto očigledno regionu još nije jasno. Upamtite dobro ime, Leka Jovan, 21 godina, šesti profesionalni prekid. Samo da se zna, da ne bude više zabune. Hvala lepo, hvala Vladi koji je... Ozbiljan protivnik, ozbiljan ratnik, hvala mu od srca što je, pre svega, kao što sam rekao, pravi ratnik i pošten borac. To je to, hvala svima. Čuli smo i Jovana još Leku. Jednom, Jovan Leka! Definitivno, ne samo region, nego cijela MMA scena treba da... Dobro pamti ovo ime, sjajni, sjajni Jovan Leka koji je to spektakularnom završnicom stavio tačku na Armadu 5 i još jedan fantastičan događaj. Hvala što ste bili uz nas, ja sam Srđan Dragutina malo pre kraja prenosa ražalovo dužnosti. A nadamo se i sledeće godine na istom mestu. Pratite aktivnosti Armada promocije na Facebooku i Instagramu. Do sledeće Armade, pozdrav! Čuli ste kratko i jasno, pratite Armadu i na Instagramu i Facebooku, pratite Arena Fight na Instagramu i TikToku i naravno ostanite uz najbolji borilački sport, nastavite da pratite najbolji borilački kanal, ostanite uz Arena Fight, više od borbe, prijatno, laku noć!